Tomić. Stojanovski. Evo lopte za Kežmana. Kežman i gol. 2-1 za Partizan. 90. minut igra. Gol na debiju u večkom derbiju. Mateja Kežmana, 19-godišnji mladi reprezentativac iz redova Partizana. Evo vidite kako se lopta od Bjegovića odbila pravo na nogu Mateju Kežmanu i pogledajte, pod samu prečku silovit udarac. U 90. minutu Partizan je poveo sa 2-1. Kada bi svi kao mornari veseli i hrabri postali, manje bi bilo ružnih stvari, ljubavi bi više imali. Lampard who whips it in, and Dudek flaps at it, it's Ida Gudjonsson back in, and it's stabbed in by Mateja Kežman of all people, the man who has so struggled for goals in his time at Chelsea, gets a big one in the big one, and Chelsea are closing in on the Carling Cup. Nummer 23. Heel simpel, heel cool, 1-0. Ipak si bio najveći mister promašaj kad si igrao za reprezentaciju Srbije. Ja? Ne znam to kad. Znaš šta mi... Svi su govorili, pa ovaj Kežman ne ume goda, da. Dobro, mi smo majstori, mi bi i Ronaldo da nam dođe ovdje ne valjao posle 7 dana, tako da to je vrlo diskutabilno, ali mislim na 49 utakmica oko 20 golova nije malo i pogotovo u reprezentaciju Srbije koja nikada nije dominirala, ne znam na koji način. Mislim da je sasvim zadovoljavajuća brojka. Moglo je više, moglo je manje, ali da je bilo tu loših utakmica, da je bilo također i dobrih utakmica. I drago mi je se desila te kvalifikacije 2006. gde ti 5 golova koji su bili odlučujući, svaki od njih i tako dalje. Tako da, kad se vrati sve unazad, kažem, mogu da budem stvarno zadovoljan. Moglo je bolje, ali moglo je mnogo gore. Šta ste mislili da ćeš biti veći od Robena, veći od Van Persija, veći od Bekama? Ko je bio tvoja mera kad si putovao Evropom od PSV-a, Chelsea-a, Atletika? Šta si mislio? Gde je tvoja mera? No, sigurno sam ciljao top i uvek u životu ciljam top i dan dana želim i sad u poslu koji se bavim top i vrh i najbolje nešto moguće. E sad, ne treba čovjek mi da bude bolest na ambicijizam, pa nekom trenutku kad shvati... Od koga si ti od ovih bolji? Od napadača? Ti si igrao sa svima. I od koga si bolji, a oni su postali svetske zvezde? Pa to je vrlo diskutabilno. Mislim da si imao jedan kvalitet koji oni nemaju, a oni imaju nešto što ja nemam. A hoću imena konkretno. Ali mislim da sam specifičan tip napadača bio uz Inzagija. Mislim da mnogo takvih napadača nema. Neko ko je u tom 16-tercu bukvalno vladarin. Ja nisam bio atraktivan, nisam bio dribler, ali sam bio jedan veliki borac i znao sam da dam gol. Tako da nikada ne mogu se uporediti sa Robenom koji je totalno drugačiji igrač od mene, ali je činjenično da uz bolji izbor ekipe sam mogao da dotaknem možda i taj neki vrh, da sam u tom trenutku možda otišao u Barcelonu koji igra taj fudbal koji bi meni odgovarao, gde oni sve nameste da na kraju ti u 16 tamo završavaš te akcije, možda bi dotakao neki vrh i bio opet zlatna kopačka Evrope i ne znam ja, ali jednostavno se nije skockalo. Na kraju tvoje knjige o tebi govore svetski poznate ličnosti. Od igrača i saigrača i trenera Partizana. Evo da vidim. Gus Hiddink je praktično tebe stvorio, proslavio. On je od tebe stvorio velikog igrača. Šta ti je on rekao? Pa imao je veliki utjecaj na mene. Prvo, na dosta način fudbala koji sam igrao, a i neki mentalitet. Specifična situacija je bila kad sam dao golove u PSV-u, ja sam pokazivao na svoje prezime
što je bilo dosta egoistično, ali ja u tom trenutku to nisam shvatao, jer mi niko nikad nije ni rekao, ali posle kada pogledaš, stvarno jeste, ne znam, oni naprave celu akciju, daju tebi loptu, ti ubaciš loptu, daš gol i pokazuješ svoje prezime. I pa i ja kao pokazujem da sam ja kao najbitniji. Onda mi je Hiddink posle jednog utakmice odmah na početku došao i rekao, nemoj loše da me razumeš, ali nemoj to više da radiš. Jer ni podastoješ saigrače, tim, sve ostalo, nisi ti jedan jedini bitan. Takcija je krenula od tamo nekog golmana pa stigla do tebe. Onda bi svi trebali trčati i pokazali na svoje prezime, a na što bi to ličilo. I sljedeći gol kada sam proslavio prvi od sljedeće utakmice, nisam to uradio, stvarno sam potrčao igračima zagrlja i poslije dve trenelje sam osjetio totalno drugačiju atmosferu od saigrača ka meni. Toplinu mnogo veću, drugačije i onako jedna velika škola i strašna njegov savjet koji je doprinao dosta da kasnije igram dosta bolje, da najbolji saigrač imaju drugačiji odnos. Ovdje u knjizi i Gus Hiddink žali što nisi na vreme otišao u Barcelonu i da bi tvoja karijera potpuno drugčije izgledala. Pa sigurno da je to eto, situacija koja se nije skockala, koja je sve skoro bilo dogovoreno. Na kraju peh, jer on nije teo da napusti PSV i da obet ode u Španiju zbog nekih porodičnih problema koje imao i porodičnog života. Samim tim, pošto ne odlazi on i moj transfer je propao, je došao drugi trener koji je imao neke druge želje. Trebao je Gus Hiddink da ide Gus Hiddink trenera, da jeste, da, i da povede i da povedete. Jeste. I to je sve bilo predugovorno, nešto i definisano, dogovoreno. I na kraju on bukvalno zadnje nedelje odustao i samim tim je taj moj transfer propao. Ovde Peđa Mijatović kaže da nikad nisi saginjao glavu. Čak ni pred njim koji je bio neuporedivo veća zvezda, ključni čovjek Real Madrida koji je doneo Ligu šampiona. Pa to je taj moj karakter koji kažem, koji me i doveo tu jeste, a s druge strane me dosta puta sputao nekim stvarima. Ali je to vrlo teško balansirati, ali jednostavno uvijek sam cenio sebe, svoj rad i gurao napred, poštujući svakoga, ali mislio sam uvijek i stao iza toga da mogu da budem bolji. Sava Milošević ovdje kaže da ti je Bog pomogao u životu i da si sa verom u sebe i Boga napravio tu karijeru. Sigurno da mi je dosta pomogla i taj neki mir koji sam pronašao kroz Gospoda i naravno svoj rad koji je bio fanatičan svaki put i to neko odricanje koje na početku knjige je lepo opisano. Sava Milošević ima još goru sreću od tebe. Niti se proslavio u Engleskoj, niti se proslavio u Španiji. Ipak si bolje prošao. Pa dobro, mislim da i Sava ima sjajnih sezona i da je napravio veliko ime i u svetu fudbala, opet kažem iz Srbije, doći do tih klubova nivoa, mislim da je za respekt. Tebi je selektor u jedno vreme bio i Dejan Savićević. Jeste. Kako te on savjetao? Šta ti je on rekao? Pa Dejan je bio dosta mlad i to mi je bio prvi posao i mi smo imali dosta tu nesuglasica i imali smo i sukobe, mislim da on priča o tome. Ali smo poslije toga seli više puta, družili se, pričali, izgledali te se odnose i mislim da je jedna legenda i možda najtalentovaniji naš igrač s ovih prostora ikada. Nažalost, te povrede i nekada ta njegova lenjost ga je sputala da možda bude najbolji igrač sveta i sve ostalo. Što je po talentu sigurno zaslužio. Evo, Dejo Savićić kaže da si ti kriv što nismo pobedili Azerbejdžan i da si krivio druge igrače, da ti nisu davali lopte. Ipak je to bila bruka. Ko bi verovao da ne možeš pobediti ni Azerbejdžan? To je bio kraj selektorske karijere Deje Savićevića i niko više o njemu kao treneru, selektoru nije ozbiljno računao. Pa teško da sam ja kriv, pošto sam ja zamenjen na toj utakmici na 2-0 za nas. I onda smo zadnjih 15 minuta primili 2 gola. Tako da ne vidim tu negde svoju krivicu, jer dok sam ja bio na terenu mi smo vodili 2-0. Ali posle toga sam napravio eksces i problem zato što nisam mogao da prihvatim tu izmenu koja je bila u tom trenutku i način na koji je on svo vreme imao taj neki odnos prema meni koji je bio dosta diskutabilan. Šta si uradio ti si? Mislim da sam na klupi bacio nešto dres što je bilo naravno neprihvatljivo i mislim da sam trebao budem suspendovan za to. Ne, nisam njega, nego sam bacio sa strane onako. I naravno su to stvari koje ne smije se to reališu, ali Savez me nije tada suspendovao. Već sam ja sutradan zvao predsjednika Saveza tada i rekao mu da mislim da najbolje da neko vreme ne pozivaju za reprezentaciju. Dok ta bruka prođe. Pa ne samo to, nego da odmorim ja od Deje Savićević i on od mene, pa ako se uželimo jedni drugih kroz neki period, da me pozovu opet. Šta ti je Dejo za mene?
Pa ništa pretjerano meni je zamerao, on me samo, nikad nisam osjetio status protivca, uvijek sam bio nekoj klackalici, u PSV-u sam, dam 30 gola, dođem u reprezentaciju, igram, ne igram. Nikad nisam osjetio da sam ja taj špic koji treba da igra, na treningu mi 4 puta zameni dres, u prvoj sam postao, pa nisam u prvoj postao, onda to onako malo iritiralo i na kraju to kulminiralo i desio se taj ekces koji se desio. Ilija Petković je tebi zamerao to što nisi umeo da trpiš nepravdu. Pa činjenica da jeste tako. Tako i dan danas u životu time vodi i mislim da je to dobra stvar. Ali je teško u kolektivnom sportu i teško nekada prihvatljiva, ali ja sam na te stvari ponosan. Tako da nepravdu i te neke nefutbolske kvarne stvari ne mogu da prihvatim i borim se uvek da protiv njih. Zašto je Jose Mourinho tek u ovoj knjizi rekao da je rad s tobom pravo zadovoljstvo? Što nije tako mislio kad te nije stavljao u prvi tim Chelsea? Pa on je mislio, ja sam i rekao u ovoj priči da je on insistirao da ja ostavim, bio samo prezadovoljan, ja sam njemu strašan posao završavao i imao on visoko mišljenje koje je rekao i posle tih par godina kad imao intervju pred finale Ligi šampiona sa Interom, da je rekao, počeo da priča o srpskim igračima kako voli naš mentalitet jer je ta Dejan Stanković igrao oko njega. I onda je počeo priča o meni, 5 minuta emisije pričao o meni, o karakteru i rekao da smo imali nesuglasice i svađa i skoro tuča, ali da me jako puno ceni baš zbog tog karaktera, jer nikada ekipu nisam ostavio na cedilu, uvijek sam dao maksimum. Tako da ni on promenio, on je dobro mišljio o meni, ali jednostavno ja nisam mogao da istrpim, da budem broj 2 i da čekam nešto godinu, 2, 3 još. Da sam možda mogao da istrpim, možda bi sebe ostao drugačije, možda bi ostao. Čekaj, da li bi ti sam sebe stavio u tim, a stavio na kupu Drogbu? Ne, sigurno. U nekim momentima da, jer si imamo pad i uspon forme. Ali ovde Drogba kaže da si ti njega naučio kako da se raduje kod postignutog gola. Šta, on nije umeo kad je došao iz Obale Slonovače ili nije znao kako je to pristojno u Engleskoj, šta sme da radi kada... Ne, nego ta energija koju ja im nosim u sebi i na taj način postignutog gola euforično je tek tada osetio, jer nikada nimao saigrače koji su toliko to euforično prihvatali i s tom energijom. Tako da na taj način je počeo da proslavlja gol još energičnije, sa više te neke želje, temperamenta u tom smislu, a ne ništa specifično sad, nešto da neka gestikulacija ili tako dalje. Kad si otišao u Tursku, u Fenerbahče, tebi je trener bio legendarni Zico, jeste, Brazilac. I kako si ti snašao u tvojoj ludnici? Tvoja žena nije htjela da napušta Madrid, živeli ste kao gospoda, lepu kuću. I ti si morao da napraviš još lepšu kuću, kao iz 1001. noći, ne bi ženu namamio da dođe u Istanbul. Ona je mislila da je to strašno. Pa na veliko zadovoljstvo upravo sam radio sa Zikom, koji je legenda svjetskog futbala i jedan sjajan čovjek, koji nam je bio te 2 godine kao otac, futbalski dosta skroman, ali ljudski sjajni kvaliteti i mislim da je celu trenersku karijeru bazirao na tom odnosu prema igračima. I mi smo u Turskoj 2 sezone imali sjajne rezultate, čas smo imali 4 finala Lige šampiona, 2 titule i super kup i kup i tako dalje. I kažem, jedno veliko zadovoljstvo s njim sarađivati i dan danas se također sa njim sam u kontaktu. Šta ti je rekao, nisi imao sreće u evropskom fudbalu? Ne, on je mene jako također cenio, jer taj moj karakter, jer ja sam celu ekipu nosio i stadion kada je neko mrtvila s tim svojim klijećim startom, ja tučno podignem celu atmosferu na stadion, dobijem žuti karton nekada, svesno sam to radio da bi probudio i saigrače i čak više puta rekao, ne sam trećuš golovima uopšte, ne moraš nigde i daješ, ti meni na terenu radiš toliko drugih stvari da golovi od tebe mi ne trebaju. Ali navijači su rekli, daj gol Galatasaraju ili umri. Pa, aplike, da, kao tek postaješ igrač Fenerbahčeja kada daš gol Galatasaraju. I ja sam baš prvi derbi odmah dao gol Galatasaraju i oni su to primili sa, Bog zna kako, oduševljenjem, jer sam došao tamo kao veliko ime. Oni su mene teli 6-7 godina za redom stalno da dovedu, pa sam ja prvo otišao u Chelsea, pa sam pre toga otišao u PSV, pa sam otišao u Atletico. Oni su svaki prelazni rok bili tu nešto iza meni. Na kraju su napokon uspjeli me dovedu tamo. I, kažem, imao sam sjajne sezone i taj gol Galati, onako Galatasaraju me baš kod njih onako podigao i napravio se jedan respekt. A s druge strane, kažem, familija i Emilija kada je saznala taj prelazak, sigurno da nije prihvatila u prvom momentu, jer je mislila Istanbulom da je grad pravi onaj turski, da su svi zavijeni, da nema života, da je religiozno 100% onako zatvoreno. A onda prvi put kada je došla,
se oduševila. Imao sam sjajnu kuću, sjajan način života, Istanbul, jedna metropola svetska. Ti si živeo otprilike kao u ovim turskim serijama. Otprilike tako nekako, da. U takvoj kući i na taj način. Pa imao sam sjajan život u Turskoj i sigurno da mi je Fenerbahče to omogućio i sam predsjednik se trudi onako uvijek da mi ispuni sve želje. I kažem, posle godinu dana ili šest mjeseci Emilija nije više žela da napušta nikad Tursku i dan danas često voli da ode tamo i tako dalje. Tako kako da to je bio u kući, kao u onoj seriji o Sulejmanu? Pa da, ja ne volim previše, to me pričana je sjajna kuća sa bazenom napolje, sa bazenom unutra, s divnim pogledom na oba mosta na Bosfor, divni uslovi za život, stvarno kažem, klub se trudi onako uvijek da napravi uslove fenomenalne, da samo fudbal razmišljaš. Kad te pitaju, da li si gledao turske serije, ti kažeš, gledao, živeo? Pa otprilike tako nekako, ali ja sam skromno vaspitan i meni je sve onako uvijek to... Čak koliko je sve to lepo, uvijek se negdje čovjek i neprijatno osjeća. Ja sam odrastao u nekim drugačijim okolnostima i totalno drugačijim načinima, načelima života. Gdje ti je bilo najlepše? Pa, fudbalski sigurno Holandija i Turska. To su zemlje gdje sam igrao sjajno i gdje smo imali sjajne rezultate i gdje sam se ja osjećao onako stvarno moćno i dobro. A za život, Madrid i Pariz i Istanbul također. To je nešto. Pariz je dosta drugačiji, ako Pariz turistički i Pariz kad živiš u njemu su totalno dva različita grada. Pariz turistički je lep i sve super, ali su Francuzi kao turista kad dođeš dosta prepotentni, zatvoreni, ali kada naučiš jezik malo, kada uđeš u njihov mentalitet, kada počneš da se družiš sa njima i kad si tu neko vreme, onda te drugačije oni gledaju i kada naučiš Pariz pravi, Pariz onda je onako sjajan. Tako da mi Pariz dosta nedostaje, a s druge strane Istanbul i Madrid su bliski nama, mediteranska klima, sunce, dobra hrana, divina. Da će ti boravak u Paris Saint-Germainu biti melem za sve rane koje si preživeo u Chelsea, u Atletiku i da ćeš konačno da se vratiš na velika vrata u evropski fudbal. Pa jedan razlog dolaska u Pariz je bio da se vrati u reprezentaciju, jer sam ajde razumno, možda igram u Turskoj sjajno, dajem golove, ali kao opet to Turska, ajde da se vratim u Europu negde, pa ću da se vratim u reprezentaciju ako budem igrao dobro. Tako da je to velika želja i taj transfer je bio strašno težak jer me gazda Fenerbahče nije teo da čuje, nije teo da me pusti uopšte, pa sam na kraju nešto svoj prijatni novac čak. Čekaj, ti si morao da se otkupiš plaćao iz dužničkog ropstva da bi igrao u Parizu. Otprilike, da. I onda sam naišao na stravičan otpor trenera od starta jer sam upao jednu igru u klubu koja je bila predsjednik i direktor, su bili zajedno i Makelele koji je tada došao kao igrač, moj saigrač iz Chelsea, koji su mene doveli, koji su na mene insistirali, a trener nije bio u dobrim odnosima ni s jednim od njih trojice. Čak nije razgovarao, on je totalno trenutno drugi igrač. I onda od prvog dana, bukvalno kad smo se pozdravili na stadionu, kad sam došao, čovjek okrene glavu i pozdravi se ovako sa mnom. Ko te zvao? U sekundi shvatiš da nešto nije u redu i onda dolazi jedna utakmica, druga utakmica, vidiš da taj odnos nije dobar i da jednostavno ne dobijam tretman kakav bi trebao da imam, jer sam jedan od najplaćenijih igrača u Francuskoj ligi, s takvim statusom i došao i jednostavno prva utakmica nešto pola sata, onda sam dobio tri utakmice šansu, tri gola sam dao, četvrta utakmica opet na klupi i onda naravno dve godine sa njim, nažalost je trener ostao dve godine skoro, to je godinu i po dana. I onako jedan pakao. Mislim da su me oni fudbalski, da me Pariz zaustavio i da mi je karijeru ukočio baš 100%. Kad se vratio u Beograd, tabloidi su o tebi pisali otprilike kao što se u Engleskoj pisao o Giggsu, Terryju i ostalim. Jo, Sulejman! Šta si radio? Razvod, veze s pevačicama. Kad si igrao u Evropi, nisi bio ti te sreće kao tvoji prijatelji iz reprezentacije, oni su čuveni po tome, što rentiraju najčuvenije pevačice u Srbiji. Čak i srpsku majku za vikend rentiraju. Ti si to počeo da radiš tek kad si došao u Beograd. Oko tebe su se vrtele razne splavarke, postao si kralj splavova. Ne slažem se uopšte Ja čitam novine. Mislim da valjda da sam više bio neko koje... znaju novine kako si sigurno živeo nego ti. Sigurno, oni znaju sve. Tako da, razumijem ja tu igru. Ja znam da narodu treba hleba i igara i da smo mi moderni vitezovi koji uveseljavaju taj narod. U cijeloj ovoj situaciji, u državi koja jeste teška i naporna i
i gde se narod bori za preživljavanje i mi im dođemo onako za šalu i da ih uveselimo. Tako da sve to negde mogu da prihvatim, ali kada ljudi pređu granicu, onda više nije dobro. I mislim da sam prošao težak period, ja i moja porodica zadnje 3 godine sigurno, pogotovo deca, da sam ja sam, mislim, stvarno me ne zanima, niti me u životu ikad zanimalo ko šta o meni misli ili kako mišljenje ima, sve mojih najbližih, naravno, i njihovo mišljenje cenim i njihov uvek svaku reč uzijam i o dobro njoj razmišljam kad legnem u krevet, a ovako mišljenje ljudi koje me ne znaju me nikad nije zanimalo, tako da zbog te dečice koja idu u školu i koje su ovde... Je tebe žena ostavila zbog tih pevačica? Ne, moj brak je poljen pre toga još 2008. godine i ja kad sam otišao iz Istanbula u Pariz, moje porodice se vratile u Beograd i tako dalje. Tako da je sve to negde bilo, mislim, čuvano, nikome to mi nije pričao, niti sam se ikad eksponirao na taj način. I onda sam im došao onako kao nešto novo, 10 godina sam bio porodično uzoran čovjek, religija, vera, sve to super i sa odjednom razvod, pa se pojavljuje kao neka pevačica, pa kao neka druga priča koja je sve kreirana zarad ličnog marketinga. A ti nisi imao zaštitu. O Dekiju Stankoviću i Siniši Mihajloviću niko nije smeo da napiše da menjaju međusobno najveću superzvezdu u Srbiji. Pa nisam se bavio Srbijom, niti ljudima u Srbiji, niti sam, kažem, bio kod mene ovde profitiran. Čih da napišu o Dekiju Stankoviću i Siniši ono što su pisali o tebi? Ko to određuje, o kome sme da se piše, a kome... To i mene zanima, bih to volao da znam i dan danas me to... To mora neka vlast u Srbiji da određuje. Moguće, možda vi to bolje znate od mene, ne znam, možda vi možda mi kažete, ali... Kad saznam, javit ću ti. Zamolio bih vas, da. Tako da, sve te priče su, mislim, budalaštine, mislim, ima tu negde istine, naravno, i ništa nije sramota, niti čovjek razveden, ni jednom, ni drugi put, mislim da smo svi ljudi, da svi pravimo neke greške i dobre stvari. Ja opet imam 2 divne bivše žene, divne majke, imam 4 divne dece, trudim se koliko god mogu i koliko mi vreme dozvoljava oko njih, imamo sjajan odnos. Jesi li ti skandalozna ličnost? Pa ja za sve mislim da nisam, nikad nisam dao povod, ali očigledno da imam nešto u sebi što narod prepoznaje i negde sam im zanimljiv, ne znam iz kojeg razloga, možda nekada malo ekscentričan. I to im negde daje neku zanimaciju što se mene tiče, ali... Jesi ti svestan da bi tabloidi napisali daleko uzbudljiviju knjigu o tebi nego što si sam napisao? Ovo je knjiga koja je bazirana na jednoj fudbalskoj divnoj priči i sportskoj. Možda 20 godina je neka knjiga vezana za moj prijatan život i sve to što nosi ovo, što ste vi pokušali neke detalje da izvučete, a još uvijek niste. Tako da je ovo jedna divna sportska knjiga koja je zatalasala fudbalsku javnost, ne tabloidnu, naravno tabloidne opet kroz fudbal, tako da ideja je totalno bila drugačija. A verujem da bi tabloidi napravili od ovoga bestseller sigurno. Ali tabloidi će ovu knjigu pročitati između redova i već se spremaju. Kao što već čitaju, da. Oni tačno znaju, gdje god si ti ovde nešto prećutao, tu će početi njihova priča. Slobodna mašta sigurno i slobodna volja i to niko nikom ne brani. Meni je samo zato što pojedini ljudi reaguju na priču tabloida poput našeg selektora bivšeg Petkovića koji je dao neki intervju nekim novinama gde su mu tabloidi neku priču ispričali da nije ni pročitao knjigu. I odgovara neka njihova pitanja. O čemu se radi? Pa ne znam, da sam ja nešto njega optužio za neke stvari, u stvari u knjizi navodim da je on sjajan trener, da smo sjajno sarađivali, da je bilo nekih grešaka, ali da je cijela priča jako pozitivna. Najviše mi se dopala ova scena kad jedan navijač Crvene zvezde te negde sreće, kao lojalan zvezdaš, vadi pištolj i sprema se da puca na tebe kao na Partizanovca. To su bile, da, turbulentne godine. Ima tu moje krivice sigurno dosta i svestan sam ja toga i taj gol i prosto... Jesi mislio da si gotov? Pa nije bilo prijatno, sigurno. Se to dešava u srebela dana i dečko koji je bled i koji vidiš da on vratno nema šta ne da izgubi, kroz prozor kola ti pokazuje pištolj i hoće ti puca u kolena, u noge. Sigurno da nije prijatna scena. Drugar sedi pored mene također u kolima, ali... Šta je bio razlog? Dao si gol Crvenoj zvezdi? Pa dao sam gol Crvenoj zvezdi i pucao sam na sever iz kao nekog mitraljeza. Ja sam bio mladi, isprovociran od strane... Ko ti je dao mitraljez? Sam sam ga zadužio. Tako da... Ti si pucao na sever iz mitraljeza. Jeste, da. Gestikulacija samo je bila, koja onako nije bila prijatna, sigurno. Tako da razumem neki bes i nervozu i sve ostalo. To je bila osveta. Otprilike. Za ono šta su oni skandirali celu utakmicu i cijel taj period, ali
to su neke stvari koje mladost nosi, mislim, izvinio sam se ja poslije toga i svestan sam da sam napravio grešku, tako da nikad poslije toga više nije bilo problema te vrste. Jesi ti pucao nekoga? Nikad u životu, ja se kriminal ne bojem, niti na taj milje ljudi zanima, niti sam u tim vodama, daleko od toga. Ti si imao veliku dramu u Amsterdamu, jer je srpska mafija htjela da te otme i da traži veliki reket za tebe, da te oslobode 10-20 miliona od PSV-a. Pa sigurno jedno ružno iskustvo i dosta strašno sigurno. Reprezentacija igrala u Velsu utakmicu, poslije toga uslijedio moj povratak za Amsterdam, jer smo već poslije 2-3 dana imali utakmicu za svoj matični klub, tad PSV, gdje bi na samom dolasku na aerodrom i sletanju me sačekala policija na vratima aerodroma i kostjordese su tražili, čuje moje ime da neko pominje, ali vidim da imaju one bedže, pokazuju policijske, gdje sam ja bio tu u prvim redovima i sve to sam i video. I u tom trenutku odmah sigurno su uleče neki strah i neka jeze u mene, ne znam šta se dešava. Šta si mislio da su ti poturili drogu? Pa to je neko promišljenje da mi da nešto neko uhapsi, poturio, da bruka. Da se nešto dešava što je sigurno van svih zakona i pravila. Da bi njih stjordesa pokazala na mene, jer po broju karte su sedišta su došli i bukvalno me zamoli da sa njima napustim avion. Gdje sam odmah reagovao u suštini samo da pozovem svog advokata i ljude koji su zaduženi za te stvari, jer ne želim bez njih da pričam. I on odmah smirili kao ne, nema potrebe, ovo je za tvoje dobro i radi se o nekim drugim stvarima, ne moraš da se brineš, nije ništa ti neko podmetno, nije ništa protiv tebe, već kažemo još jednom za tvoje dobro. I onda me izvode iz aviona direktno u policijski kombi koji je bio tu parkiran i odmah su mi u kombi onda saopštili da su dobili informaciju da se sprema otmica moja i da je to vrlo trebalo se desiti taj dan ili ti naravnih par dana, ali na sreću, igrom slučaja, neki moj prijatelj je prisutuo u jednom restoranu u Rotterdamu gdje je grupa ljudi pričala o tome, vjerojatno nisu obratili pažnju i on je dobio tu informaciju, onda je kontaktirao odmah policiju i policija počela to da istražuje tih dan, dva, tri i došla do stvarno saznanja da je ta otmica usko planirana i da je stvarno trebalo se desiti naravnih par dana. Onda su mi objasnili da su neka vozila kružila oko kući, da su oni imali tačno kada informacije kada idem na trening, kada mi porodica napušta kuću, kada deca idu u vrtić i sve ostalo. I onda sam ja u svojoj glavi vratio da sam polako film, da sam viđao neka čudna vozila koja nisam viđao ranije oko moje kuće, pogotovo tim jutarnjim satima, večernjim i tako dalje. Ispostavilo se da su to bili oni, da su tačno planili plan i program i da je cijela ideja bila da se od PSV-a traži neka odšteta, jer tada je pominjan transfer od nekih 10, 20, 30 miliona i da je ideja bila ta. U suštini oni su na vreme, kažem još jednom, pronađeni, završili su u zatvoru. Šta se poslije dešavalo sa njima, stvarno ne znam, niti me zanimalo. Znam da sam ja naravno 2 godine živao sa obezbeđenjem 24 sata, koje je bilo onako jako neprijatno iskustvo, jer taj osjećaj da nemaš svoju slobodu i kretanje još te života je stravično ružan. Tako da, do momenta kad sam potpisao za Chelsea, odlaskao u London, sam živio s njim obezbeđenjem 2 godine, a onda sam odlučio da u London idem bez toga i da mi to više ne treba, jer jednostavno šta god se desilo nisam više mogao da trpim, da neko mora beštan kad god idem, gdje se krećem, šta radim, koji su mi planovi, onako pravi stvarno nervoz. Znaš da nikad nisi sam nigde, da je uvijek neko tu okolo. Ja, znaš ko su ti ljudi? Ja ne, ja stvarno ne znam, nisam dobio nikad neka imena, niti su me inspektori o tom obavestili, samo su mi rekli da su oni pronađeni, locirani, uhapšeni i da ne moram više da se brinem. Onda je klub naravno osjetio potrebu za tim obezbeđenjem. I to je skandal bio, u Holandiji bio veliki skandal. Mislim, Holandjani s njihovim mentalitetom nije im bilo jasno kako neko iz Srbije želi mene da kidnapuje, koji sam strašan ambasador svoje zemlje, koji toliko lepo priča o svojoj zemlji, promoviše na pravi način, nisu uopšte mogli da povežu. Tako da onako, ceo svet o tome dosta pričao, brujao i na kraju sve to dobro došlo. Jesi se uplašio? Pa iskreno nije prijatno, sigurno da nije prijatno kad znaš da ti se sprema neka otmica i ne znam ja, ali sam posle saznao se to u Holandiji dešavalo, da su neki pojedini moji poznanici imali ta iskustva sa svojim decom, sa svojom familijom i da su bile jako neprijatne iskustva, da li je to bila albanska mafija, srpska mafija, ali su se ljudi time bavili. Srpska mafija čak učestvovala u otmici sina Heineken. Eto, moguće da, tako da, ružno, mislim, ružan osjećaj i stravično deprimirajuća informacija da stvarno neko iz tvoje zemlje želi nešto loše da ti uradi poslije svega što si činio za svoj narod i svoju zemlju.
A mafija obično želi da se druži s fudbalerima. Govori se da mafija u Zvezdi, Partizanu, Ofku ima svoje fudbalere, da su fudbaleri u dužničkom ropstvu sa mafijom, da ih mafija uzima kad su deca 15-16 godina i da su vlasnici njihovih života. I si imao ti taj slučaj? Pa ja nisam, zato što sam imao oca u sebe koji je rođen Zemunac, koji je odrastao na ulici isto i koji je bio uz mene 24 sata, ceo moj život i do dana današnjeg, tako da je poznavao većinu svih tih takozvanih ljudi i sigurno je tu bilo nekada pritisaka da me neko od njih uzme u sebe i da kontroliše neku moju karijeru dalje, ali je otac to jako dobro balansirao, vodi račun o tome i sačuva me, što se kaže, bilo kakvih ugovora i potpisivanja sa bilo kojim drugim osobama, sem sa klubovima koje sam te zvanično ugovore imao. Očigledno da je imao veliki uticaj u mafiji, čim je uspeo da odoli pritisku Arkana da te kupi za Obilić. Ne, imao je samo veliko srce i jedan čist pravi rezon i mislim da čovjek kad je pošten i kada je čisto, onda se ne boji ničega i onda to su u suštini i prave vrednosti i stvari koje čovjek treba da sledi kada ima taj rezon. Ljudi koji su u kriminalu i koji nemaju čisti pravi rezon, misle se više plaše od ovih drugih ljudi. I se uplašio kad je Arkan rešio da te kupi? Pa meni je otac to skoro pričao, celu tu priču, moram da priznam, pre godinu ili dve dana, kako je to sve teklo i da ga je Arkan zvao kod njega tada u hotel Jugoslaviju i da je on išao tamo na taj sastanak dva puta i da je izdržao to što jeste, taj neki pritisak bilo kakvih, nije tu nevjelo, pa ne znam kakvih pretnji batina, ali cijela ta situacija nije prijatna kada te Arkan zove na razgovor i želi tvoje dete, a ti mu se suprotstavljaš i ne želiš da ga daš. Tako da taj zadnji put, taj drugi sastanak, kada mu je stvarno onako definitivno rekao da ne želi da ja idem u Obilić i da imam neki drugi put i da on vidi neku drugu stranu moju karijeru, da mu nije bilo prijatno i da se sigurno okretao za sobom i da imao je strah, ali vrlo brzo posle toga je čak od nekih ljudi bliskih Arkanu dobio informaciju da Arkan ceni njegovo mišljenje i da ceni takve ljude koji imaju svoj izbor i svoj stav i tako dalje i sve se to jako lepo na kraju završilo i tu je Arkan pokazao pokojni svoju jednu drugu sliku i da tu ljudsko... Jesi ti upoznao Arkana kad si prešao u Partizan? Pa ono na stadionu smo se videli jedno dva puta kad smo bili jedni protiv drugih i u suštini nikako loše iskustvo nisam imao, nisam vidio neku njegovu lošu stranu koju ljudi pričaju. A otac je krio tebe čitavu priču sve do skoro? Pa u suštini da, jer sam bio mlad momak i nije bilo potrebe da ovo što mi pričate neke stvari i sve pritiske koje on trpeo zarad moje karijere. I sigurno mu nije bilo lako jer tu se paljaju velike cifre i veliki interes je u igri sigurno, tako da trebalo je s time se izboriti i birati prave stvari, pravi put i nositi prave odluke, ali on ih očigledno dobro radio i birao dobre odluke i iz tog razloga sam igrao u tim klubima da sam na kraju igrao. Je li još neko hteo od mafije da otme tebe od tvog oca? Pa ne. Koliko znam kasnije, kad sam već otišao na stranstvo, posle tamo drugačije, dosta je čistije i agenata koji su veliki u svom poslu, menadžera koji sigurno razmišljaju u tom stilu malo agresivnijem i tako dalje, ali ja sam advokata svog sa kojim sam većinom i radio sve stvari stranci u pitanju i nisam više imao nikakve pritiske te govori vrste. Se da su dešavale stravične scene, da zemunski klan ima svoje fudbalere, drugi krajevi svoje, da Legija, Spasović, Uleću, šamaraju Bjekovića, Zečevića u poluvremenu i traže da njihov igrač igra i da bude najbolji na terenu, da bi ga bolje prodao. Te godine interesa sigurno nema i pritiska, mislim, u fudbalu je veliki interes i dan danas naši fudbaleri se prodaju za velike sume novca i u cijeloj ekonomskoj teškoj situaciji u Srbiji, mislim da taj sport donosi puno novca ovoj zemlji i da tu i dalje ima tog parča kolača. Bolje ti da otmeš nekog dobrog fudbalera nego da opljačkaš banku. Nema tu samo otmice, mislim da i tu roditelji dosta greše, daju svoju djecu zarad nekog sitnog interesa u nekom trenutku koji oni misle i koji im je možda i bitan u tom trenutku, ulaze u kolo sa đavolom do kraja života. Za par stotina maraka, 1000 evra, oni su spremni da prodaju svoje dete koje će na svjetskom tržištu vrediti 10-20 miliona
Evropa. Nažalost, roditelji, da, ja sam vidio razne ugovore, neke građanske ugovore, da oni popisuju do kraja svog života da dete duguje tom nekome nekih 10, 20, 30, 50% svoje naredne zarade, cijelo, mislim, stravično neki ugovori, zarad tih 100, 200 maraka, 300, 500 euro u tom nekom trenutku, s jedne strane mogu da razumijem, jer je na maštinu zemlji i roditelje možda to puno znači, a s druge strane opet prodati svoje dete za tako neke iznose novca, pogotovo ljudima koje ne poznaješ dovoljno, mislim da je onako jedan stravičan podatak. Da li su ti se drugovi u reprezentaciji žalili da su u kandžama mafije? Ne, meni iskreno niko, niti verujem da neko bio u tim kandžama mafije, ne znam kakvim. Sve su to neki dobrovoljni dogovori i negde gde se oni saglašavaju s tim nekim stvarima. Mislim, nije bilo iskustva da neko nekoga i da ja znam čak iz priča da je nekoga nekome pištoljem terali na bilo koji drugi način da za nekoga nešto potpiše. Na kraju svi oni vole da su tu negde i da to negde i prija, imponuje to neko možda i društvo u nekom trenutku i to što dobio od njih, dobio oni auto, dobio oni i neki džeparac, tako da ima tu obostrane saglasnosti u tom nekom poslu. Nije to taj pritisak i nije to baš neživo. Mi na Dalje Zapadu nismo mi u Africi, ne znam da ipak ovde i dalje zakon jako dobar i ljudi i dalje postupaju po tom. Ko sastavlja reprezentaciju? Savezni kapiten, selektor, predsednik Fudbalskog saveza, menadžeri ili mafija s pištoljima sastavlja reprezentaciju u Srbiji? Nema kod nas mafije sa pištoljima, pozvao nekog fudbala. Sastavlja selektor sigurno uz dogovore sa nekim svojim saradnicima, možda sa svojim agentom s kim sarađuju i tako dalje, ali mislim da je on taj koji se pita. Dokaz da je jedan advokat došao u Srbiju, taka jedna veličina, ne vjerujem da je njemu bilo ko sastavio reprezentaciju. Pa nije se proslavio ni on, ni Clemente, ni mnogi drugi koji su imali velika imena u zapadnoevropskom fudbalu. Dva puta smo bili na pragu uspeha na svjetskom prvenstvu. Ilija Petković se prošetao kroz kvalifikacije, otišli ste u Nemačku, i onda ste se tamo obrukali, da ste se svađali, da ste se tukli, da li je mafija potezala pištolje, vi ste tamo izgubili sve utakmice, bili ste poslednji. Onda je Antić ponovio isti podvig i onda smo doživjeli bruku u Južnoj Africi. Šta se u Nemačkoj dešava? Petković je stavio i svog sina da igra. Što ne bi mogao da igra njegov sin kad već mafija sastavlja tim? Mislim da naš mentalitet nam je došao glavi i svaki put kad dođe tako neko veliko takmičenje, ta naša sueta i gordost pre svega preovlada i izgubimo svi glave. Prevashodno prvo ja, pa onda svi iza mene. Ti si tamo bio najgori, isključen si. Ti si bio uvod u bruku. Pa ja se isključen zašto moj mentalitet i temperament mi nije dozvolio da trpim ponižavanje od strane fudbalera Argentine, da gubimo 6-0 bez jednog žutog kartona i bez jednog gesta da pokažemo da nam je teško. Tako da sam ja tih zadnjih 10 minuta pre crvenog kartona već imao 4-5 starta za isključenje i pre toga. Jer jednostavno, kome si htio da polomiš noge? Mesiju? Kome god sam stigao. Mislim, strašno je to osjećaj te nemoći, a sa njima igraš u klubovima. Imao sam ja tu saigrača svojih u reprezentaciji i znam da ću ga vidjeti za tri nedelje u tom klubu gde će me sigurno provocirati i šaliti se sa mnom zbog toga i jednostavno zato sam dobio crveni karton jer nisam uzeo strpljenje. Šta si radio? Kome si htio slomiš noge? Maskiranu sam na kraju onom fudbaleru Barcelone, sada Liverpoola, tada uklizao sa dve noge i mislim da sam možda zaslužio crveni, jesam i nisam, ali je to već bio peti start u nizu. Nisam dobio crveni karton za pljuvanje ili neko udaranje laktom ili neku takvu prljavu glupu stvar, već sam dobio za jedan klijeći start gde je taj, kažem, moj temperament non stop izlazio napolje. Jesi ti jurio Mesija da ga slomiš? Mesija je tad bio šklinac i ono što je bilo poražavajuće, mi smo gubili 4-0 i Argentina vrši dve izmene i ulaze Messi i Tevez, koji su tad bili klinici, željni dokazivanja i njih dvojica ulaze i tek njih dvojica počinju da nas razbijaju. Da vas rade, da. Da nas razbijaju i to je tek tada nastao šou. Tako da, eto, cela ta priča Nemačke je dosta teška i za sve nas poražavajući. Kažem, prvo od sebe kreće, mislim da sam ja napravio puno grešaka, da je meni gordost takođe neke stvari onemogućila da me sputala, a onda i mojih saigrača zajedno sa mnom
jer u kvalifikacijama smo imali jednu sjajnu atmosferu, bukvalno bratsku, porodičnu, svi smo bili kao jedno i zato smo napravili taj rezultat koji jesmo. Prvi smo jedan gol u celim kvalifikacijama, bili ispred Španije, tada vele sile i jedva čekali doma na svjetsko prvenstvo. Čak smo se dogovorili da idemo ranije, 7 dana svi na odmor, s porodicama da se družimo i onda odlazak u tu Nemačku. Vratno, svi smo mi pod uticajima priča naših roditelja, agenata, prijatelja, da smo mi svi bitni, poleteli i svi smo teli da budemo bitni. Niko nije teo da bude 20, nego je svako teo da bude prvi. I one, svi ste hteli da igrate. Svi smo teli da budemo najbolji i da budemo najbitniji. I onda onaj što je u kvalifikacijama bio broj 20 i to je prihvatio u kvalifikacijama i nosio je to lepo, na svjetskom prvenstvu to nije hteo jer je hteo da bude, jer svjetsko prvenstvo je ipak nešto što se igra jednom u životu i šansa da se svako proda na pre svojim. Kad ste pošli u Nemačku, šta ste mislili? Da ćete da uđete u finale, polufinale, da će da se proslavi, da će svako od vas vrediti 50 miliona. Pa sigurno smo imali velike ambicije, mislim, zaslužili smo da nosimo tu ambiciju zbog onog što smo u kvalifikacijama u te dvije godine uradili. Nisu te kvalifikacije trajale mjesec dana, to je period dvije godine. Mi smo stvarili tim, pet koji je došao, bilo je tu uspona i padova u tim kvalifikacijama, ali smo na kraju sve to zajednički izgurali i došli do velike scene i na kraju pali dole. Tako da... Kako su počele vaše svađe? To je bilo teških reči. Porala je gordost, poremećena je atmosfera, naravno Petko kada je spoznao svog sina, Petko je do tada bio ikona Srbije i neko ko je stvarno zaslužio to, jer je od tima koji je bio katastrofa, za dve godine napravio sjajan tim koji je jednu Španiju bacio na kolena, ostaju iza sebe, sjajan trener, stručnjak i jedan divan čovjek. A što da ne pozove svog sina kad je onako ubacuje fudbalere? Kogod hoće da i prvi. Nemam ja protiv te odluke ništa, ali javnost to nije sad napravljena. On je htio da napravi karikaturu od stanja u našoj reprezentaciji. On je teo najbolje, to nije sporno. Petko je jedan divan čovjek i sigurno nije imao lošu nameru, ali nije očigledno mogao da u tom trenutku od te zaslepljenosti slave svih nas, pa i on sam, nije očekio da će javnost moći, pored svega dobroga što je uradio, da sve to zaboravi i da zbog te jedne stvari koju je uradio mu ne oprosti i da ga stavi na stup srama. I on je bukvalno u tih 10 dana bio na stubu srama. Pored svega što je radio dvije godine, za tih 3 dana je sve to srušio. I to je bio stravičan napad javnosti i pritisak i on se tu izgubio, što je normalno. Onda smo mi svi saigrači stali uz njega, rekli mu da smo 100% iz njega odluke. Ja nemam ništa protiv odluke. Govorilo se tada da je tebe Nemanja Vidić izbacio iz reprezentacije, da je pobesneo na tebe. Šta se desilo? Ne, ja i Nemanja smo imali jedan sukob na terenu. Mi smo probili cimeri u reprezentaciji 3-4 godine i izlazili u grad zajedno i dan danas smo drugari i prijatelji i imali smo čisto taj eksces na terenu gde, pošto on ima crveni karton, nije mogao da igra prvu utakmicu uopšte ili prve dve, ne mogu sada da se setim, i trenirao je s nama sve normalno. 2-3 dana prije utakmice sa Holandijom, na zadnjem to nekom treningu, u toj nekoj igri, jednom, dva, tri puta me udari onako u nogu, ja mu kažem da Nemanja malo mirnije, utakmica za 3 dana nema potrebe. Na što me odbrusi, kako treniram, kao tako igram, kao šta se žališ, kao fudbal je muška igra. Ja mu kažem, ok, sljedeći neki duel, dolazi meni lopta, on se zaleće i ja postavim malo lakat, malo višljej, opalim ga u lice i on tu skoči, kao šta je, rekao, kako treniram, tako igram, rekao. Ovako, na utakmici isto radim stalno. Kao dobro, dobro, i sad sljedeća lopta meni dolazi i on s dve noge, klizeći start od pozadi, bukvalno me okrene na glavačke i tu sam koleno malo povredio, čak sam osjetio da mi nešto kvrcnulo i bukvalno jedan veliki bol i otok se pojavio odmah u kolen. Otišao sam te neke preglede, pokazalo se samo da je nagnječenje meniskusa, nije ništa strašno. Onda sam po te nekim injekcijama igrao utakmicu prvu sa Holandijom i tu je nastao naš sukob, gde sam ja posle toga naravno išao s njim da pričam, sve to malo diglo tenziju i da nije bilo prijatno, ali smo posle toga imali neki normalan odnos. Posle svjetskog prvenstva više nikad nisam dobio poziv za reprezentaciju i dan danas ne znam zašto. I onda možda neko bi sebe zaštitio u tom momentu, da li tadašnji predsjednik saveza, da li selektor, da li neko drugi, ne znam ko. Kaže, zvao bi te, ali ne da Nemanja Vidić. I je pustio informaciju da Nemanja Vidić u stvari mene neće i rekao ili on ili ja, pošto je Nemanja naravno u tom trenutku igrao za Manchester United i bio vesnim veličina i zaslužio je da igra za reprezentaciju, naravno pre mene, iako sam ja bio u Fenerbahču i igrao sjajno, mi smo bili tada šef Lige šampiona, ja sam u Turskoj dao 20 golova, imali smo sjajnu ekipu i tako dalje, opet je Nemanja naravno bio veći igrač od mene i kao to je rezon i to je priča zašto se ja ne pozivam reprezentaciju, ali nema veze sa Nemanjom, jer ja sam imao posle toga pričao gde mi je on rekao, ma nema veze s tim, ošte niti me to zanima. Bade se na njega. Neko je pokušao preko njega da
da tu svoju odluku opere, jer je bio pricak javnosti da igram za reprezentaciju, jer sam igrao sjajno u Turskoj, igrao sam, dao sam golove i zaslužio sam da budem u reprezentaciji, pošto tada nismo imali špica koji bi davao golove, tako da jedna čudna igra, eto. A govorilo se da nemaje Vidić kad je otišao u Manchester United, toliko se uobrazio da s vama iz reprezentacije nije htio ni da razgovara, gledao na vas ko neke slepce, bednike, šta će on s vama, vi ste loše društvo za njega. Nije baš tako, ali svi smo mi to prošli, jer mladi smo mi momci i fudbal donosi mnogo stvari, prvo financija, a drugo neke slave momcima koji imaju od 18 do 22, 3, 4, 5 godina. Svi smo prošli te godine i realno nije lako rezonovati i biti na zemlji u tom momentu i ta neka naša, opet se vraćam na gordost i neku slavu nas pomuti u nekom trenutku i svi mi izgubimo neki balans i okrenemo se protiv svojih prijatelja i familije i svih nama bliskih ljudi, jer u tom trenutku mislimo da smo iznad svih i da smo mi najbitniji. I ako imamo pravo okruženje, vrlo nas oni brzo vrate na zemlju, udaram u glavu. I ti si se bio pokondirio. Došlo je do situacije da je Peđa Mijatović, legenda, krenuo na tebe, što da igraš ti, a ne on? Ko je tebe stavio u tim? Ne, to je malo drugačija priča. To je utakmica protiv Rusije u kvalifikacija. Milan Đorić je bio selektor, gde je Peđa u tom trenutku bio veliko ime, veliki igrač i dan legenda i dan danas i moj idol iz detinjstva. I bili su oni Sava, prva dva špica, ja i Drulić Goran, smo tek dolazili kao veliki talent i tako dalje. I neka nova generacija i Đorić je prepoznao nas dvojicu kao dvojicu koju treba da igramo, ali tih šest dana priprema je on uigravao Savu i Peđu da će da igraju, ja i Drulić smo bili u drugom planu. Niti smo mi znali, niti su oni znali šta Đorić stvarno misli. Da bi jutro pre utakmice Milo vas pozvao mene i Drulić i rekao, deco, vi danas igrate. Gde smo mi ostali onako u čudu kako mi igramo, mislim, Peđa i Sava se spremaju svoje vreme, njih dvojica su ipak Peđa Mijatović, Sava Milošević, gde bi Milan rekao, ne zanima me, vidim vas dvojicu, u naletu ste, nova generacija i hoću jednostavno da vas dvojice igrate, ja ću s njima da rešim to kako ću da rešim. Sastanak u 12 popodne, pre ručka, zavedam za utakmicu, gde Peđa dolazi u prijatnoj garderobi, Mijatović, i kaže, momci, samo da se pozdravim, ja ne mogu da prihvatim odluku da danas ne igram. To je iznad nekih mojih rezona, zahvaljuje se Batađori i svim saigračima, izvinjava se i napušta hotel. Utakmica se dešava kako se dešava i ide mene Peđa Mijatović sutra zove i kaže, mali, mislim da si me ti ispalio. Rekao, kako sam te ispalio, šta se dešava, imali smo sjajan odnos do tada i dan danas ga imamo. I on mi priča priču i dobio informaciju da sam ja dva dana pre utakmice znao da ću igrati, ja mu nisam rekao da se pravio lud. Ja mu kažem, vidi, stvarno nisam znao, meni je Đora rekao jutro pre nego što je tebi rekao, to jutro sam saznao. I onda on meni poverao i sklopio celu priču i taj problem je izgleda. Nisu se baš proslavili na toj utakmici. Publika je praktično tokom utakmice smenila Đorića. On je nekoliko minuta pre kraja skočio s klupe, otišao i to je bio kraj toga. A Batađora nije imao sreću u tim kvalifikacijama. Mi smo igrali sjajan fudbal, ali smo non stop gubili nešto u zadnjih par minuta neke bodove. Prvo u Sloveniji, protiv Slovenije smo odli 1-0, pa primu gol 90 minuta iz slobodnog udarca sa nešto 35 metara, neki peh gol. Pa protiv Slovenije u Beogradu smo imali 100 šansi, završimo 0-0. Protiv Češke u Beogradu smo odli 2-0, pa 2-2 na kraju se na igrom slučaja desi. Protiv Rusije u Rusiji smo bili bolji, isto odli 1-0, pa nekih 100 bodova smo izgubili nesrećnim okolnostima i njemu se nije namestilo i vratno je on pod tim celim pritiskom na toj utakmici protiv Rusije. Je sve kulminiralo, gde je Marakana bila puna tad i gde je onako taj pricak javnosti došao do vrhunca, gde on vratno više nije mogao to da izdrži, da istrpi. Praćno, publika ga je najurila. Moguće da je on jednostavno digao ruke, da. Ti si za reprezentaciju odigrao 49 utakmica. Koliko si golova dao? 17, 18. Malo. Govorilo se da ne zna se ko igra loše za reprezentaciju. Da li ti, da li Deki Stanković, igrate fantastično za svoje klubove u Evropi, kad dođete u reprezentaciju, čuvate noge, bežite od lopte, zašto se dolazi ako već niste hteli da dajete golove? Nije baš tako. Mislim da, pogotovo te zadnje kvalifikacije, da sam ja na zadnjih pet utakmica dao pet golova
i faktički uz pomoć svojih saigrača i odveo reprezentaciju svjetsko prvenstvo. Mislim da sam tu slomio tu neku barijeru loših utakmica u reprezentaciji. Drugačije igrati u klubovima gde je sve skockano, gde je sve namešteno, gde je jedan sistem fantastičan i doći u reprezentaciju kod nas gde je dosta stvari u to vreme kad sam ja bio nisu štimale. Bili smo mlad savez, ocepali smo se od Crne Gore 2006. Uslovi nisu bili sjajni, nije postojalo Pazova trening kamp danas koji je fantastičan. Mi smo pre svjetsko prvenstvo trenili na Paliću gde smo bili u nekim vrlo lošim uslovima. Nalazili smo na teren koji nije pokošena trava, nismo imali pomoćne golove. Za tako jedan nivo ekipe koja je na svjetsko prvenstvo nedopustivo, ali jednostavno je to bila ta neka tranzicija našeg saveza koju smo mi svi zajedno prolazili. Onda dođeš iz jednog kluba gde te tretiraju fantastično, gde ti je sve po minuti i u sekundi određeno, gde je sve tip top, dođeš u reprezentaciju gde ništa ne štima. Mi smo pred utakmicu sa Bosnom, koja je bio odlučujuća da se ode na svjetsko prvenstvo posle toliko godina i koja je bilo toliko važno za naš savez, sa Palića došli u Beograd da spavamo u hotelu Intercontinental tadašnjem i zatekli smo na recepciji sobe koje nisu spremne i neće biti do 5 popodne. Mi smo došli u 12 u hotel, mi smo po recepciji se muvali i spavali tih 5 sati dan pre takve jedne utakmice. To su strašne stvari i onda naravno da ti pravi nervozu i tenziju i da te remeti sutra i u toj utakmici i uopšte celoj toj pripremi. Kako si primio taj tekst, taj napad na tebe i Dekija Stankovića? To bi jako ružno. Mislim da je ta knjiga koju držite u ruci jedan od razloga i taj koji toliko stvari je pre svjetskog prvenstva, posle svjetskog prvenstva i uopšte u toj mojoj repstvoj karijeri ispričano od strane drugih ljudi, novinara, a ja nikad nisam bio glavni akter jer sam svoj povlačio sebe i mislio sam ne traja ništa demantno, šta mi briga, ja znam šta je istina, ne mora niko da zna. I mislim da je to bila najveća greška i ta priča prva koja je ispričana, posle svaki demant koji dođe vrlo je diskutabilan. Šta te najviše pogodilo od tih priča? Pa sve te priče, da dolazim u reprezentaciju da igram preko one stvari, da igram zato što tu nisam plaćen, da sam neko ko kvari atmosferu, da sam neko ko je došao tu da propagira religiju ne znam koji način, da teram sve reprezentacije da posti ako to ne žele. I tako nekih milion stvari da sam kvario nešto atmosferu u Nemačkoj zbog sebe i pre svjetskog prvenstva i posle, mislim, to su neke stvari koje i pojedinci su se skrivali za te priče. Jer ti učio fudbalere da se prekrste? Jesu oni znali da se prekrste? Da nisam učio ja nikoga u suštini, to je slobodna volja svakog čovjeka. Ja nisam ništa nametao i nisam nikoga ništa terao. Mislim da to bi bilo... Što nisi doveo nekog vladiku da osvešta reprezentaciju da nam konačno krene? Pa dolazi je otac Gerasim iz Đurđevih Stupova, je bio za reprezentaciju tad dosta i čak nas je i očito ne moli tu preputa u Nemačku i tako dalje. Bio je prisutan, ali jednostavno nije... Nije mogao. Nije onda sredi vaš antihriste. Teško je, da, obuzdati tu mladost i tu energiju. Tako da, iz tog razloga sam želeo posle toliko godina da ispričam ovu priču i da te ljude koji su se skrivali iza tog imena, iza tog pritiska koji je stalno bio na meni i novine su kroz mene blatile sve to, a ne njih, da ipak ispričam onu istinu koju jeste, pa svako će se negde pronaći. Javno će tek usak da ti nisi dao ni jedan gol za reprezentaciju, da nisi doprinuo ni jednoj pobedi, da si, ko zna zbog čega dolazi tu, ako već nisi hteo da igraš? Mi smo čudo da omalažavamo stvari, da ni podištavamo, sigurno. Mislim da cela karijera brojke i u celi transferi moji kad se uzmu, koji su preko 50-60 miliona, se ukupno kad se skupi klubovi što su zaradili na meni, nešto što govori znači da neki kvalitet, ne neki, nego kvalitet postoji, jer neko ne bi plaćao nešto, pogotovo na zapadu, što ne vredi je sad. Dobro, a kako je moguće da u Nemačkoj nije bilo te reprezentacije koju ste vi mogli da pobedite? Jednostavno, opet kažem, izgubili smo atmosferu, izgubili smo kompas i... Jeste dali neki gol tamo? Jesmo zadnju protiv Obale Slonovače, dva gola, da, koji smo na kraju opet izgubili 3-2, vodili smo 2-0, ali je to već bio kraj. Pre toga je već sve bilo poljeno i cela ta atmosfera je bila razbijena i bili smo kao banda. Tako da smo svi čekali da se što pre završi i da svako ode svoj kući i da proba da zaboravi taj neuspeh. Jer na kraju najteže to nama pada, naravno javnosti i navijačima svima, ali ti si deo toga, ti si to gradio i doživljaš takav neuspeh, vraćaš svoj klub gde ti cena dosta pada i gde te ljudi drugačije gledaju, zbog toga sad ti opet mora se namećeš da izgradiš nešto što si za tih mjesec dana svjetsko prvenstvo izgubio. Tako da
bilo je tu neprespanih noći i suza i svega, mislim, sve to mi prolazimo dosta emotivno. A ono ispričaj neke detalje koje si možda čak izostavio iz knjige. Pa u knjizi 90 i nešto posto je onako sve autentično i većina stvari ispisana. Ja nisam teo ništa ni da sakrijem ni da umivam, iako ima tu stvari koje su možda trebale da budu malo više umivene, ovaj, da se neko ne bi uvredio, ali mislim da autobiografija, ako se već piše, treba da bude takva kakva jeste, a da bude autentična i da bude istinita. Tako da... S kim ćemo najveću svađu? Pa sa predsjednikom Terzićem, tad sam imao velike probleme jer nisam mogao da prihvatim da za mene nema mjesto reprezentacije i jednostavno smo ušli na kraju jednu ozbiljnu svađu i ozbiljne razgovore koji nisu bili ni malo prijatni. Jer... Da si bio njegov fudbaler, ti bi sigurno igrao za reprezentaciju. Pa ne znam, ne mogu to da ulazim. Ja sigurno nikad nisam bio ničiji igrač ovdje, nisam agenta ovdje u Srbiji, nikome nikad nisam nekoga zadužio da bi stao iza mene u tom smislu, da bi imao neke koristi od toga. I tražio Terzić da mu daš neki procenat od ugovora da mirno igraš za reprezentaciju. Ne, meni lično ne. Ne, ali ne samo on... Govorilo se da su mnogi fudbaleri njemu dužni i da igrajući za svoje klubove u Europi otplaćuju mjesto u reprezentaciji. Znam, ali kao predsjednik JOFK Beograda mislim da je doprinio tim momcima da ovaj, dobiju šansu da se iskažu i da odu u inostranstvo, da zarade neki novac, pa samim tim možda i očekuje da mu se nešto vrati. Iako taj možda ugovor između njih ne postoji, ali jednostavno neko očekivanje vjerojatno postoji. Tako da li je bilo neki pricaka, ne znam, ali hoću da kažem da i on zaslužan za njihovu karijeru, ako se oni sami možda nisu setili ne, da mu... Kad si već imao tolke pare, potpisivao si milijonske ugovore, što nisi bio laf i platio da igraš za reprezentaciju? Da, to bi... Stomak moj to ne može da podrži i da svari, jer ja onda bi išao protiv svojih rezona i načela života, jer mislim, igre za reprezentaciju treba bude nešto patriotski, nešto treba čovjek da zasluži, da dobije šansu, a ne da zato što da neki novac da bude tu i uopšte svi ti rezoni tog plaćanja i nametanja za neke stvari, ja to ne mogu da shvatim. A što je tako naivan? Za milion evra svaka šuša može igrati za reprezentaciju Srbije. I možda i zato nisam u te nekim krugovima, nisam ni u Partizanu, ni u Savezu, trenutno već sam opet neka svoja jedinka u svojoj agenciji, bore se za neko svoj hleb sam. Jer te stvari, nisam ni imao plike, neko tražio, ne mogu da kažem, ali možda da sam se nametao, možda je bilo drugačije, da sam davao, možda bi bilo drugačije, ali... Jesu ti drugovi poverili da oni plaćaju da igraš za reprezentaciju, a ti nećeš da igraš za reprezentaciju jer tebe ne plaći, jer je to džab. Da. Takva je atmosfera stvorena. Moguće da je stvorena, ali ja iskreno tih primjera stvarno, ja da sam učestvovao u njima, ne znam. Priča kao i vi, uličnih sigurno da ima i da sam ih čuo o raznim šta stvarima. Se priča? Pa priča se, o sad smo one kanonina pisma, dobijem već 3 dana, 4, 5, 10 ih čitam u novinama, gde se pojedini ljudi optužuju, pa do raznih drugih stvari, ali kažem, kad čovjek nije učesnik toga, onda ne mogu o tome ni da pričam. PSV je plaćao tebe, milione ti je dao da bi igrao. Znači, nisi ti morao da plaćaš. Ja si se svojim golovima odužio, uveo ih više puta Ligu šampiona, ovaj, 3 titule su osvojene, klub tu zarađuje, isplaćuje ta sredstva koja ulažu u tebe. Mislim da je to jedan krug i cit. Kad si ti bio najveća zvezda u PSV-u, Van Persie je bio početnik, Snyder je bio početnik, ti si nasledio Van Nistelrooya. Jest. Koji je prešao u Manchester United. Jeste. Prvu godinu smo bili zajedno, on je bio povređen, dosta nije igrao, ali smo zadnja 3 mjeseca igrali zajedno. Onda je on otišao u Manchester United, ja sam ostao i nastavio svoju priču kako jesam. A ti klinci su dolazili, Snyder, Van Persie, Dirk Kuyt i dosta tih holandskih fudbalera koji su kasnije, Huntelaar je čak jedan klas koji je poslije bio u Realu, sad je u Schalkeu već duže vremena, bio klinac u PSV-u koji je trenirao sa mnom i koji od mene dosta stvari učio i tako dalje i s njim sam se baš dosta bavio jer je onako bio jedan fenomenalan klinac i veliki talent već tad. Tako da su svi oni pronašli neki svoj put, neko manje, neko više. Bilo je tu i velikih talenata. U PSV je tada došlo 2-3 Brazilca u te 4 ove koji su bili plaćeni po 10-15 miliona, klinci po 18 godina, pa nisu uspjeli da se izbore na pravi način i vraćali se poslije godinu dve u Brazil. Tad je čak i Robben hteo da bude ti. Pa Robben je strašan momak i mi dan danas smo prijatelji i skoro sam baš bio u Minhenu gledao sam neku utakmicu, vidjeli smo se i tako dalje. I sarađivali smo fenomenalno, a bilo je tu dosta i svađa jer je on bio dosta egoističan i onako igrao je dosta za sebe. Čak je bila jedna situacija protiv Feyenoorda, smo igrali u gostima gdje nam je trebala pobjeda za neku titulu i on je izašao 1-1 sa golmanom Iskosa gdje sam ja bio sam, mogao je da mi odigra i on je šutno sam i promašio.
gde se ja bukvalno na terenu zaletio na njegovu otio ga za dres i teo da ga zadavim. I, što, tad ti si htio da zadaviš Robben? Da, na sred terena. Ovaj, što ti ne da loptu? Pa ne samo meni, nego zbog tima. Da, od, situacija je bila da treba, mislim, jednostavno da mi odigra, ja ću dati gol, ali je kao što tim pobeđujem. Što da daš ti gol kad može? Tako da sam dobio žuti karton tada i sećam se posle čovjeci Hiddink je dosta njega onako napao, mene je zaštitio jer sam reagovao kao neko ko štiti tim. Čak ga je bio zamenio tu na Plurama, mi smo posle dobili 2-0 tu utakmicu, ali onako jedna autentična situacija s terena. Čekaj, to je jedinstven slučaj u istoriji. Pa dešava se, da, ali ne često. Da, fudbaler dobije žuti karton zbog hvatanja za dres svog igrača, da. Ovaj, u sobstvenim redovima. Jeste, da, ali samo i želje zbog timske igre. Čekaj, ti gledaš utakmicu. Jesu li se nekad pobili na utakmici fudbalere istog tima? Dešava se, ne često, imao par primjera, ali gde se baš pobiju. To je onda crni karton obojici ovaj, napušta igra. Ja nisam se baš pobio, sam bio onako dosta agresivan, jer je tenzija strašno velika i treba nam ta pobjeda, veliki derbi, PSV, Feyenoord i tako dalje. Ko je tebi dozvolio da 3 godine budeš prvi strelac holandskog prvenstva, zlatna kopačka, pored toliko Holanđana koji igraju totalni fudbal i koji će se uskoro proslaviti po raznim evropskim klubovima? Pa iskreno, prvo trener Hiddinka, onda taj Robben, jako puno s njegovim asistencijama i kad ostali sajgrači. Kad si htio da ga zadaviš, on je počeo da ti dodaje loptu. Jeste. A čovjek mora sve da se izbori, mislim, jednostavno ovaj, to tako funkcioniše. Bilo je tih primjera, posle sam ja u Fenerbahču imam također sličnu situaciju gde je bio Brazilac Jan Alex, desetka koji fudbala sve zna, fenomenalni igrač, ali isto dosta egoističan i ja kad sam došao kao neka nova zvezda, onda je on malo kao svoju slavu osjetio, ja mu pomoću, je na ošte nije upotre za tim. I to je taj čuveni Alex koji je promenio sve čuvene evropske kluba. Ne, o Alex de Souza koji je u Fenerbahču ostao 8 godina i tamo je napravio ime, igrao za reprezentaciju Brazila preko 50 puta i tako dalje. Prvih 2 meseca ime da dugačko, ime da kratko ili mi ne odigra. I onda jedan dan u Slavčevici jednostavno potušen smo popričali u 4 oka i objasnio sam mu da jednostavno mora promeni način razmišljenja, čiji ima ozbiljan problem i to je bila onako malo napetija situacija da je opet bilo onako hvatanje za gušu i tako dalje. I onda u sledeću utakmicu on počinje da odigra ovu loptu. I mi posle postavimo sjajni prijatelji i dan danas ostavimo fenomenalni prijatelji. Najvažnije da ga odmah uhvatiš za gušu i onda će da krene. Pa, daće loptu. Sport je surov, fudbal je surov. Čovjek mora se izboriti za sve. Situacija u PSV kad sam došao je vrlo zanimljiva. Prvi dan dolazim na trening i spremamo se za trening, odlazim da se izmasiram, plaćen sam 30 nešto miliona, klinac, vidim da je tu mržnja u startu od svih tih saigrača, jer oni momci igraju za mnogo manje, ja dolazim neke Srbije, iz nekog Partizana, nemoj pojma ni šta je to, nigde. Odlazim se masiram, vraćam se 2-3 minuta pre početka sastanka na trening, da izađem na teren, gledam kopačke, nemam pertle. I pogledam, dignem glavu, oni svi smeju se, svi sprdaju se sa mnom, neko mi uzeo pertle, izvadio i zezujem. I sad ta reakcija moja je verovatno malo doprinila, ja uzmem one kopačke i sve snage ih bacim kao onom ekonomu i kažem imaš 2 minuta da upertlaš, ne zanima. I oni svi u sekundi odmah se ukoče samo. I onaj malo stvarno uzeo ekonom brzinski tu pertla. Ko ti ukrao pertla, Robben ili neko drugo? Nisam ni saznao poslije koje, nikad niste da mi kažu koje. Ovaj, ali eto, taj način, razmišljam da prvi 3 treninga idu da mi slome nogu, to su udari, to su startovi, to katastrofa, niko ne želi da ti odigra loptu opet, ništa se ne dešava i onda... Najbolje ti odmah slomiti nogu, to je najvažnije. I onda sam ja 5. trening izašao, obukao kopačke sa onih 6 krampone koje leto bilo i počeo samo da ih udaram ceo trening, da bi Gerec, tadašnji trener, prekinuo trening posle 35 minuta i mene istero napolje. Ovaj, zvao me razgovor sa njim i u 4 oka me pohvalio. Rekao mi, odlično, mora si ovo da uradiš. Bolje da ti njima slomiš nogu nego oni tebi. Pa da izgradiš autoritet. I stvarno, od sljedećih dana oni su samo spustili loptu i počinju da te uzimaju kao deo sebe, malo strahu poštovanje. S kim se družio u Holandiji? Pa iz futbala sa Van Bommelom dosta, koji je posle toga igrao u Milanu, u Barceloni, u Bayernu iz Minhena i tako dalje. Sa Robbenom jako puno. Bio tu jedan Švajcarac, Johan Vogel, koji igrao u Milanu posle isto dosta godina. S njim sam baš onako bio sjajan prijatelj. Onaj Denis Romedal, čuveno desno krilo Danske. Tako, bila je grupa nas, 10-tak koji kako smo... Kako ste živeli? Eindhoven je selo u suštini. Bili smo osuđeni na par nekih barova i klubova koji su vrlo onako skromni Holanđani. Oni samo vikendom, preko nedelje, politički čas, posle 9,
nema niko na ulici, svi spavaju, sutra se radi, tako da dođe vikend, svi su mrtvi pijani, padaju po ulici, bacaju se, nedelja već kad dođe, oni opet ulaze u sistem. Tako smo imali neka dva, tri kluba, bio jedan klub ponedjeljkom u nekom selu još dalje od Anjhovena, koji je radio tim ponedjeljkom, tog ponedjeljka jedino, i tu su kao se nešto dešavale, onda smo mi svi kao išli u taj klub nešto tim tog ponedjeljka, ali sve to onako jedan seoski način života koji meni u tom trenutku ja puno prijao, jer nemaš puno opcija kao u Londonu, u Parizu, Madridu, da, Beogradu, da poludiš i da te to zavrti taj noći život. Je dozvoljeno u Holandiji, kao u slobodnoj zemlji, da se fudbaleri drogiraju, piju? Pa nije dozvoljeno. Bilo je par situacija da su fudbaleri bili pozitivni na marihuanu i bili suspendovani po par mjeseci i tako dalje. Tako da u sportu nije dozvoljeno, a na ulici je sve dozvoljeno. Šta piju Holanđani? Piju? Pivo je isključio da najviše. Pivo, ono, Bacardi kolu neko mešaju, nešto, neke ta pića koji su vrlo skromna, a pivo im je zaštitni znak, ono, to je, dođe petak, svi 5 litara piva, padaju u ulici, kažem, u ponedeljak već svi u kravati i na posao i u sistem. Je dođe neka ekipa da vozi kući mrtve pijane fudbalere? Ne, toga nema, dovučamo se svi nekako do kuće, svi se snađemo na kraju. Ko je najviše pio od vas? Ima tu pijanac ozbiljnih, a ovi Danci, Skandinavci gore i oni mogu da popiju koliko hoćeš. Ali u Engleskoj je tek to iskustvo stravično. Englezi su, što toga tiče, u tom nekom ritmu i sećam se iskustva sa John Terryjem, Lampardom i tim engleskim fulerima, s njima 2-3 pijanstva, oni ujutru na trening, full spremni, ja ne znam gde sam, ono, ne mogu da dođe sebi 3 dan. I on sam im rekao, ja s vama više ne izlazim, jer oni tako žive ceo život, oni su navikli to. Posle treninga zna se u pub, izvrnu po 15 piva, idu na odmor, ali je takav mentalitet, takav je navik. Tako su. Čekaj, Lampard i Terry po 15 piva? Ma, to je za zagrevanje. Oni Englezi dosta piju svi, stvarno dosta piju i to je kod njih tradicija i to je normalno. U Engleskoj ti u slačionici imaš onaj posle utakmice frižider sa pivom, bukvalno te teraju da piješ to neko pivo do neke granice za taj neki oporavak, ali u njihovoj tradiciji jednostavno pivo. Onako, svi su... Čim se završi utakmica, vi već u svlačionici pijete pivo? Da, da, da. To odmah te teraju, kao da izbacuješ te toksine i da B vitamin vraćaš i tečnost da ubacuješ. Kad si došao u Chelsea, tebi se Terry ponudio da te nauči nešto, da prođeš s njim školu života. Jeste sjajan ti pravi kapitan i londonsko dete. I kogod dođe u noviju klubu, on mu da odmah svoj broj telefona, ponudi se šta god treba, oko stana, oko kuće, oko kola, oko prevoza, oko restorana. Tu je 24 sata i neko ko animira ekipu non stop. Imali smo sjajno druženje, on je često, na primjer, kod sebe kući, iznajmi 10 PlayStationa, 10 televizora, napravi takmičenje onom fudbalu, PES-u ili FIFA, ne znam, mi si to igramo, tu neka klopa, piće, pa onda neki karting, pa paintball, pa stalno ta neka zanimacija, posle utakmice. Čekaj, vi igrate PlayStation kao deca? Da, pa to je kod fudbalera na nekim kampovima i priprema onako nešto što je antistres i što je ubijanje nekog vremena i dosade između tih treninga. Tako da svi većinom igraju taj PlayStation i taj fudbal koji je više nego popular. Ti si praktično iz sela došao u London, prestonicu sveta. Je za tebe to bio civilizacijski šok? A za mene nije, jer sam iz Beograda, tako da Beograd mislim da je metropola u svakom smislu i u Beogradu sam sve video, prošao većinski nešto što ne može da me fascinira ni Londonu ni Parizu. Naravno, postoje stvari koje su nove, ali je čovjek naviknut na sve to. Znači, jesi li odlazio u Amsterdam, Rotterdam? Jesam, ali opet živeti u Eindhovenu, to je se živio selo po Eindhovena, Nunen se zove, koji ima 3000 stanovnika, 4 godine provesti tu, sigurno da je kulturološki dosta drugačije nego život u Beogradu i posle Londonu. I cijel taj odnos Londona i Holandije je drugačiji u startu, je razlika velika. U Holandiji, na primjer, kad dođeš i kupiš neki auto bez, oni svi odmah kao, šta radiš to, kao, šta će taj auto, ne razumijem, ovdje ljudi skromnije žive. E onda kad se dokažeš i kad napraviš neko ima posle par godina, ti sve, na primjer, dozvoljeno i sve kao može, ali opet da drži stalno taj neki nivo, neku normalnost, oni to vole i poštuju, to im je. Koji si ti auto kupio u Holandiji? Mi smo svi imali, od kluba Mercedes je sponsor PSV-a bio, pa smo imali neke stare C-klase, pa neke nove C-klase, onda svi moraju vozimo isti auto zbog sponzora i to sam i vozio. Posle sam kupio neki Jeep Chevrolet da imam ja za sebe, ali smo svi vozili te automobile koji su jako dobri. I sjećam se kad su mi dotarili te auto, onaj čovjek se u sve počinio objašnjava,
gde se otvara prozor, šta se radi s kolima, mislim, ja mu kažem, dolazim čovječ iz Beograda, mi smo ovde već vozili ove razne automobile, jer on misli dolazim ko zna odakle, tako dalje. Tako da su to neke onako smešne stvari. I onda odiš u London, gde hoćeš skromno opet da kao živiš, jesi tako najko iz Holandije, ali tako, gde ti Englezi kažu, čovječe, ovde mora kupiš strašan auto, sat, ovde mora da pokažeš da imaš, jer u Engleskoj fudbaleri se nazivaju stars, on zvezdama. I tamo sad mora da pokažeš da imaš, jer ako ne pokazuješ da imaš, oni te ne cene, kao vidi ga ovaj, kao, šta radi, seljak, kao seljak, da, mislim, totalno razlika kompletna i onda sad se navikne na taj život. Šta su ti odmah savjetovali, koji auto da kupiš? Odmah neku Porsche. Koji sat? Odmah Porsche, odmah neki Rolex i vozi, ja sam onako malo drugačiji, pa sam opet neki mirnije varijantu uvijek birao, ali jednostavno moraš da uđeš u taj neki sistem, inače te odbace, nema, ne poštuju te jednostavno. Takav je način života tamo. Ti fudbaleri, taj način života koji žive, stravično. Englezi su tu. Šta si sve doživljavao po londonskim pubovima? Englezi vole kocku, Englezi vole da piju, Englezi... Fudbaleri često zakupe kockarnicu samo za sebe i to su neke stravične sume. Ja se nikad nisam u kocku u životu, ni dan danas se ne kockam, niti sam tiket jedan uplatio. Po koliko gube fudbaler? To stravične cifre. Znači, dešava se do aviona u nekom letu, pola sata, igrači među sebe izgube po 100-200 hiljada funti tadašnjih ili... Ko je najviše izgubio u Čelci? Pa ima njih više, da, koji se kockaju, koji su u tim nekim igrama. Ima tu i stranaca koji su uklapali u to i tako dalje, ali za mene je to ono stvarno bilo, wow. Jedna ruka, 50 hiljada, 700 hiljada. Čekaj, šta igrate, karte? Igraju se karte, da, u avionu, da, karte, a onda kad si idu u kazinu, tu si igra rulet, igra se sve i svašta. Pa bilo, onda se klade na konje, pa na pse, pa posjeduje svoje pse. Pa bila je afera u času i velika, pre 5-6 godina, kad su John Terry, Lampard, njih 5-6, optužen za te stravična klađenja i tako dalje, pa su bili kažnjeni od kluba, pa tako dalje. To je u engleskom mentalitetu, njima je to u krvi, da. Ali optuženi su i za veze sa prostitutkama. Pa i između sebe svingerišu. Menjali žene. Da, bilo je tu i svingeraje, tako da... Čekaj, su tebe zvali Terry Lampard na neke orgije? Ne, mene lično nisu. Ja sam onako već tada bio oženjen i malo sam mirnije živeo, ali sam vidio, mislim, svašta pored njega. Šta? Su raznih tu žurki ima i bahanalije i svega, mislim. Sve to mladost neka nosi i ta mogućnost da se to nešto priušti, tako da je London grad me to... Ajde, otkrije ovde, nisi otkrije u knjizu. Najluđa orgije na kojima si prisustvo. Dobro, ne moram sad u detalje da ulazim, ali žene vole fudbalere, pogotovo u Engleskoj, i oni su dosta popularni, kažem, zvezde, i ima tu svega i svačega. I izbacuju oni tu novine, mislim, bilo je tu afera milion, i ne krije oni, ne beže mnogo od toga. Ko je kome oteo ženu? John Terry, Wayne Bridgeu, koji su bili najbolji drugari, tako da što je bilo zastrašujuće. Pa je posle Ryan Giggs imao aferu sa ženom svoga brata, pa to je malo drugačiji mentalitet. I se boje da ti Terry Lampard i ostali ne otmu i tvoju ženu. I da ne odvedu na neke orgije. Čuvao sam je dobro, tako da nisam mogli da priđem. Ali nikad se ne zna, možda i pokušali, da očigledno tu poštovanja nemam. Tako da drugačiji malo sve. Njima je uvek izazov tuđa žena. Što se je pokazalo kasnije. I koji su poznati kao dekadentno društvo, gde je sve dozvoljeno. Šta te najviše šokirao, neka situacija na nekom mestu gde si bio? Ne, ima milim raznih situacija, da kažem, od tih... Pa ispričaj, bre, nemoj da si... Ne moram baš detalje, ne volim da... Pa ne, ipak detalje, zašto ne? Pa ne. Pa dobro, poznat si kao nekonvencijalno. Ima raznih tu stvari, pa mislim da neko spava s nečim ženom, mislim da je stravično, da si opet onih pristan, da znaš tu neku stvar, da opet to ne, mislim, te neke priče su stravične i nimalo prijatne, tako da, bilo je zanimljivih stvari, koje takođe neki od njih pišu u knjizi, ali se knjiga više bavi fudbalskom pričom nego prijatno. Ali recimo, gde si bio šokiran kad te Terry ili Lampard ili ovi kad su te odveli? Nije mene ništa mogla šokira. Ja kažem, ja sam odrastao u Beogradu. Nije Beograd ni malo ne zaostaje za ti svetski metropola, što tiče noćnih izlazaka. Čak je Beograd i prestonica, greha i svi čak iz Londona dolaze da se provedu u Beogradu. Tako da nisam nešto mogla... Za ono što je u Londonu potrebno
mnogo para, milioni, to u Beogradu je dozvoljeno čak i sirotinji. Pa iz tog razloga kažem, nisu ovime goli nešto fasciniraju, ne znam koliko, jer ne dolazim iz ne znam, neke zemlje Afrike ili Azije, ili dolazim iz stvarno metropole Evrope koja pogotovo u tom noćnom životu ne zaostaje. Tako da, svi smo i to nekih godinama prošli te žurke i ta neka vrsta provoda koje te godine... Ajde si neka rekao, stvarno su preterane. Bila je situacija sigurno, ali dok sam još bio mlađi i u Beogradu i pre braka svog i nekog zabavljanja, svi smo mi imali neke situacije gde je čovjek, naravno, te godine... Ko je najveći razvratnik u engleskom futbolu? Pa mislim da ova afera Ryan Giggs je bila stravična. Pola familije je tu negde bilo prošlo kroz njegov krevet, što je stvarno strašno. John Terry takođe dosta afera i neko ko važi za čovjeka koji je razvratnik i koji je sklon tim stvarima. Tako da imali smo Paul Gascoigna pre toga kao legendu engleskog fudbala, pa je završio kako završava i tako dalje. Englezi žive... Englezi su tabloidna zemlja i život iz skandala i taj način života ih fascinira. Pogotovo ti fudbaleri, ali je zastrašujući podatak, ja mislim preko 70% fudbalera posle fudbalske karijere, posle 5 godina ostaje, prijavljuju bankrot. I oni su sad osnovali savez, bukvalno se bori sa tim da edukacijom fudbalera posle fudbala, jer završavaju ili na nekim klinikama odvikavanja od alkohola, narkomanija i kažem pod bankrotom, tako da su to strašni podaci, ali Englezi u tome stvarno nemaju granice. Tragično je završio i on najviši fudbalera George Best i mnogi drugi kao puki, siromasi, pijanci. Je li Mourinho slao neke kombije da vas pijane pakuju po pubovima i da vas voze kući? Nije slao, ali vodi računa. Imao je sve informacije i onda sutradan ako čuo da se nešto dešavalo i da je neko pravio neke gluposti, on obavlja vrlo brzo razgovor i stavlja stvari na svoje mesto i prisutan je 24 sata u životu svakog fudbalera, što je njegov veliki kvalitet. A je li ide Mourinho s vama na pijanke i orgije? Pa na proslave, da. Na proslave kad se nešto stvarno slavi, proslavlja, prisutan je. Naravno da neke granice i odlazi, on zna kad mu je vreme dode, da ne mora baš ni sve i ne želi sve da vidi sigurno. Tako da prisutan je do mere i tačno zna kad treba da napusti. Do ponoći, nikad posle? Pa malo kasnije, da. Šta mi je Mourinho govorio? Dao on neke stroge savete, on uveo neku disciplinu i vam je dozvolio da radite šta hoćete u Chelsea? Disciplina je kod njega sigurno istaknuta i to mu je baza svega. U suštini zna se pravila ponašanja, znaju se kazne koje su astronomske svaki put i tako dalje. Tako da, što se toga tiče, pravilnik jasno postoji, što vezano za trening, što vezano za prijatni život. Tako da, trudi se da kontroliše to što više može. Upoznao si u Londonu najveće zvezde pored, poput Mika Jagera i ostalih. Gde je to bilo? Šta je to bilo? Pa u Londonu takođe ima 5-6 restorana gde se ljudi i taj svet neki kreće. Pogotovo kad su ti fashion weekovi i tako dalje, onda je ceo svet tu prisutan. Tako da u nekim restoranima te ljude možda sretneš i na nekim proslavama Chelsea, jer dosta njih su i navijači Chelsea, koji je londonski klub, ipak i veliku istoriju ima i tako dalje. Za koga navija Mick Jagger? To ne znam, slagaću te. To ne znam, ali njega sam 2-3 puta sreo u tom restoranu, imam i slike sa njim i tako dalje. A koji je to restoran? Kinesko-japanski neki restoran, ime sada koje pitaš 2005. godine, davno je bilo, ali to je neki krug od tih, kažem, opet 5-6 restorana gde su oni svi prisutni i gde se to sve dešava. Takođe, ista situacija u Parizu, gde kad dođe Fashion Week i kada su te neke situacije, opet su i tu i Pariz je kao PSG, takođe ikona grada i svi ti ljudi su prisutni, mislim. Koga si sve upoznao u Londonu? Pa eto, nabrojao sam Kylie Minogue, njena sestra, Mick Jagger, to su neki ljudi koji prolaze kroz tvoj život, ali ja se nikad stvarno nisam fascinirao tim ljudima i nisam neko ko... Mick Jagger košiti, kad si došao da se slikaš? Pa objasnili su da sam igra Chelsea i tako dalje, onda on, Bog zna kako, mu je drago i tako dalje, ali sve to nešto što je uvek nekoj distanciji. Niti sam ja neko ko je vodio celebrity život ikada, niti me to nešto zanimalo, tako da su to neki momenti gde ljudi prolaze kroz svoj život, iskoriš moment pa ko ćeš baš se slikaš ako ti neko baš prija i ako
nekoga baš nešto ceniš i poštuješ i to je to, ali ta neka mesta druženja s tim ljudima nisam nikada imao afinitet. Tebe je Mourinho doveo u Chelsea, a onda te izbacio i ti si otišao se žališ vlasniku kluba Romanu Abramoviću. Nije Mourinho mene izbacio. Na kraju sezone sam ja otišao kod Mourinho i da pričam o statusu sljedeću godinu, gde on meni rekao da je prezadnjan sa mojom sezonom i da sigurno zna da sljedeća će biti još mnogo bolja. Ja sam dao taj gol u finalu kupa nekog, dao sam još neke važne gole u prvenstvu, nije bilo mnogo, ali su bili par puta važni. Neko ko 24 sata je radnik veliki, gde sam ja njemu na treningu držao disciplinu, atmosferu, podizao trening neki nivo, sa igračem moje terao da stalno budu napeti jer sam im stalno za vratom i tako dalje, tako da sve to je on kod mene jako puno cenio, on je želeo da ja ostanem. Gde ja stvarno nisam imao snage i strpljenja i gde sam mu jasno i glasno rekao da želim da idem i da hoću da idem iz Chelsea, a našto mi je rekao da ne mogu da idem. I tako se naš sastanak i završio, onda sam ja preko svog agenta, menadžera, se opet sa Abramovićem i sedeo dva puta sa njim i njemu pokušao da objasnim ceo taj problem, gde bi mi on na kraju rekao da ne želi da idem i da trener kaže da ne mogu da idem i treba da ostane. I tako sam otišao na odmor, ali sam tražio drugi klub. Ti si otišao kod Abramovića i mislio da mu to u tajnosti ispriča, da se žališ na Mourinho, međutim kad si došao, Mourinho je sedeo pored njega. Jest, pa naravno njih dvojice imaju fantastičnu komunikaciju što se i dan danas da opet sarađuju i nije bilo tajni. Mourinho mu je sigurno naš sastanak i moj razgovor ispričao i očekivao da ću ja zvati, jer samo ja rekao da ću zvati Romana i da ću s njim da pričam jer želim da idem. Jednostavno, ako se on s tim ne slaže, mene to ne zanima, ja hoću da idem. Nije prijavni London kao grad, kiša, cijela ta depresivna Engleska, više volim sunce, više volim more, više sam za tu neku mediteransku klimu. Tako da sam odlazio otišao na taj sastanak gde Mourinho sedi isto pored i onda smo opet zajedno pričali i opet smo zaključili da treba da ostane. Mislim, oni su zaključili. A Mourinho vas je čašćavao, vodio vas je da vidite New York, da divljate po New Yorku. To nas je Roman častio, posle titule koju smo osvojili, nam je organizao taj put od 5 dana njegovim prijatnim avionom za New York, 4 dana provoda i povratak nazad u London i onda ta velika proslava koja je bila kroz London, onim otvorenim autobusom i šta ja znam, više miliona ljudi u ulici, tako da divna iskustva i divne stvari. Chelsea je ta posle 50 godina uzeo titulu i mislim da mi je greška što sam sigurno u tom trenutku bio toliko brzoplet i možda i gord. Koliko ste doprinio toj titulu? Pa sigurno dosta, kažem, jer opet ne sa golovima toliko, ali sam igrao i desno krilo, i leo krilo, igrao sam par utakmica desnog beka kad je trebalo zadnjih 30 minuta da se odigra defanziva, da se sačuva rezultat. Tako da su i saigrači mene jako puno cenili u tom smislu i znaju koliko sam ja doprinio svemu tome, iako brojke nisu pokazivale u klubu, su si bili toga svesni. Ja sam imao imidž odličan među saigračima i od strane predsjednika i trenera i tako dalje. Ali ja sam nisam bio zadovoljan. Teo sam više, teo sam bolje, teo sam... Šta si hteo da... Teo sam da igram. Da igraš umjesto Drogbe. Pa ko bi te stavio? Pa naravno niko. Zato sam i poželeo da odem. Jer sam shvatio da jednostavno ispred njega teško da ću igrati. Iako on imao tešku prvu godinu, Drogba je pre sezone imao jako lošu sezonu, mora da kažem. Možda da sam ja imao veću minutažu, možda je u trenutku odigrao bolje od njega, sve to vrlo diskutabilno. Posle on kvalitet svoj naravno dokazao i odigrao naravno 10 godina kao nivou koji ja sigurno nikada neću niti bi dostigao, jer on ima veći kvalitet sigurno. Ali ta moja želja i moj karakter... Kako se on ponašao prema tebe? On je sjajan momak. On je i također mi je dan danas prijatelj i radnik jedan stravičan. Mi smo ostali zajedno po sat dva, po svakog treninga, šutirali jedan drugome, odigravali, družili se na tom terenu. Jedan drugog terali da radi više i sarađivali smo odlično. Mi kad god smo igrali sa dva špica, nas dvojica smo se sjajno dopunjevali. On je volao sa mnom da igra. To nije bilo sporno, ali jednostavno nije bilo mnogo mogućnosti. Ali Robben ti nije davao loptu ni u Chelsea-u kao ni u PSV-u. Jeste, u Chelsea-u posle trudio sam i pomogne, jer je znao da sam u krizi, da mi treba pomoć i tako dalje. I bilo je tu situacija gde on sve snage želeo da mi odigra, da mi namesti jedan gol i tako dalje, da mi izdigne iz te minus faze u kojoj sam bio. Ali ni Robben se nije proslavio u toj prvoj sezoni. Prvu sezonu solidna, da, onda je drugi eksplodirao. Prve sezone je bio povređen, imao opet tih nekih njegovih povreda koje su bile stalno prisutne, ali onda je druge sezone i treće eksplodirao i postao otišao u Real Madrid. Bio je strpljiviji od mene. Bane još nije došao
Ne, Bane je došao kasnije. Bane je također imao veliki problema pre sezone, nije igrao uopšte, nije igrao za drugi tim. I čak je teo da napusti Chelsea i onda ne mogu da setim koja trenera došao novu u Chelsea i prepoznao njegov kvalitet na tim pripremama koje su bile i dao mu šansu koju on iskoristio. I ti znaš tu narodnu izreku? Strpljen spas. Da. Znam jako dobro, sad sa 35 godina. Kad sam imao 24-5, nisam mogao da je prihvatim. Strpljen spasen, za tebe to nije važilo? U tim godinama ne, ni blizu. Šta si hteo? Da živiš u Madridu? Šta si hteo? Hteo sam da igram jedno, hteo sam da igram na dajem golove, da budem glavni igrač tima, da budem zvezda ko što sam bio u Holandiji u Partizanu, hteo sam da budem neko ko će sve da se vrti. Ko se interesovao za tebe? Bilo je dosta klubova, Manchester City me zvao na pozemicu, zvao me Tottenham na pozemicu, Olympique Marseille je hteo da mi isto pozemi i to sam bio najbliži da odem u Marseille tada. Ali onda se pojavio Atletico Madrid koji je htio da me otkupi i ja Španiju obožavam, mentalitet, hranu, fudbal. I onda kad su oni krenuli te ponude da dižu i da ulaze u pregore sa Chelseaom, onda sam ja počeo praviti veći pritisak i na Romana i na Mourinha da prihvate tu ponudu i me pusti. I ja sam svoje uslove napravio sjajne takođe. Atletico je veliki klub, došao novi trener, doveli su još 4-5 igrača, pravio se jedan dobar tim, jedna dobra priča. Tako da sam onako sav napor uložio mogući da me puste dode. I na kraju sam tu želju ostvario. I nisam se pokajao, mislim da sam Atletico. Kako si igrao Atletico? Dobro, odlično. Imali smo dobru sezonu. Ja sam na 33 utakmice dao 11 golova u prvenstvu. Torres je dao 14 ili 15, završili smo peti. Skućio sam se, djecu krenulo u školicu, imao sam ugovor još 3 godine. I uživao sam u Madridu, stvarno, naučio sam jezik jako brzo, divna zemlja, divan fudbal i... Ti i Torres ste bili tandem. Jeste. Nas dvojica smo igrali napred, imali smo 3 Argentinca još u ekipi, par španskih reprezentativaca, dobra ekipa. Igrali smo dobar fudbal i... Došao je novi trener posle toga koji me takođe imao sjajno mišljenje o meni i prošao sam cele pripreme sa njima da bi 10 dana pre kraja priprema se pojavio Fenerbahče sa nepristojna ponuda i za njih i za mene. Tu su počeli neki pregovori, razgovori gde sam ja u početku bio protiv toga, ali na kraju finansija je radno presudila. Posle smrti Jesusa Hila, Atletico iz Madrida je ušao u finansijske probleme, trebalo je prodavati fudbalere, zarađivati pare i ti si tako završio u Turskoj. Pa da, oni su pokušali to leto Torres, opet si pričao o njegovom transferu, nisu uspeli da ga prodaju, pa je onda bio Martin Petrov, bugarski reprezentativac, levo krilo, sjajan igrač, koji isto trebao da ode nešto u Englesku, pa se nije završio transfer. Platili su, doveli su Kun Aguera tad, kao mladog i perspektivnog igrača iz Argentine, platili su ga 20 miliona. Cijela ideja je bila da on uz meni Torresa polako sazreve za godinu dana, da dve uđu u pravi ritam, jer je tek imao 18 godina. I imali su finanski problema, realno. I onda se pojavio Fenerbahče, mene Atletico platio 11, 11,5 miliona Chelsea-u, a onda je Fenerbahče došao sa njima 12 nešto miliona, da zarade još milion posle godinu dana, imaju problema i jednostavno nisu imali izbora i počeli su na mene pravi pritisak da moram da pristanem, da jednostavno ako ostanem da ću imati problema, počeli su da mi prete malo, da... Ko da ti prete? Predsednik kluba, direktor kluba... To je sin Jesusa Hila. Jeste, Miguel Angel Hill i Cerezo je predsednik kluba koji je inače u filmskoj industriji koji se bavi filmom. Onako je harizmatičan tip, ali poslovan tip naravno koji svi. Tu su krenule te pretnje u tih 7 dana jer je njima mnogo značilo da ja prihvatim tu ponudu i dođem. Da li si ti praktično prodat da bi mogao Aguero da igra? Pa da bi oni mogli tu godinu da izguraju, naravno i ti taj novac je puno značio s jedne strane i znali su opet da ok, imaju Aguera koji dolazi, ne gube mnogo. Pa mora da igra čovek od 30 miliona i treba prodati čoveka od 12 miliona. Ne, njihova logika je bila i logika trenera da ne može baš da računa tako mlado igrača te odmah prve godine. On imao talenat, ali još uvijek nije bio spreman za tu veliku cenu što si pokazao. Te prve godine igrao sasvim solidno da bi druge, treće i četvrte tek eksplodirao i pokazao taj svoj talenat na pravi način, ali mu je trebalo vreme da se dokaže. Tako da njima je značilo da ja ostanem sigurno, ali finansije su te koje presuđuju i koje diktiraju tržište. Tako da se pojavila ponuda nijotkuda odjednom. Koja njima mnogo znači, skidaju moju platu koja je bila takođe mnogo velika sa budžeta
jednostavno su prelomili da je to za njih spas u tom trenutku. Tad je najveća zvezda u Madridu bio David Beckham koji je igrao za Real Madrid. Jedan tvoj drug je poželio da se slika sa Beckham. Kako je to izgledalo? Da, to je specifična i zanimljiva situacija. Od tad sam ja prestao da sudim o drugim ljudima i da uopšte donosim bilo kakav sud o nekome na sprem informacije koje imamo iz medija i tako dalje. U istom restoranu smo sedeli, Beckham bio dosta dalje od nas. I ovaj drugar iz Beograda, inače ko moj, požela se slika i pitao me za mišljenje. On kaže, nemoj da još slikaš, ima da te oduva, neće slika 100%, on je prepotentan, obražen. To je tek moj dolazak u Madrid, nismo se pre toga još nikada ni sreli. Jedno smo igrali Manchester, PSV 1 protiv druga. I drugar kao, dobro, okej, okay. Sad mi izlazimo iz restorana i namesti se da je Beckham malo pre nas išao, ali bio na štakam, poredio zglob, neku operaciju zgloba tad i jedno 20 metara je od nas. I kako je krenuo da uđe u kola, tako diže glavu ka izlazu iz restorana i vidi mene. Prvo, ja ni ne znam da me toliko dobro zna, nisam imao takav utjesak uopšte, ali on stvarno je zaljubljen u futbal i prati sve i to se posle pokazalo ta slika drugačija. Gdje bi on počeo i maš i kao Kezman, si dobro i na štakama ka meni da se pozdravi. Ja onako se zbunio, sad bilo mi čak i neprijatno, pozdravili se i ovaj moj kum kao mogu sliko, kako ne možeš, naravno, stao, sliko se. A ti si mislio tada da Beckham i nije ni čuo za tebe? Ma ne, rekao čovjek, niti zna ko se nikad zanima, niti živi neki svoj život, mislim, onak. I tu je totalno promenio mišljenje moje vezano za njega i od tada, kažem, još jedan se ponovno sam prestao da kroji mišljenja po informacijama koje on dobio. On te zvali na ručak, išli smo. Poslije toga smo više puta sedeli zajedno, imali smo zajedničkih prijatelja i tako dalje. Živili smo u sličnom kraju, tako smo se viđali i na kafi. I onako, jedan sportista pravi, jedan divan momak i posvećen fudbalu 100%. Jesi zbog Beckhama počeo da se tetoviraš ili si imao tetovaže ranije? Nisam, ja sam počeo tetoviranje zato što je moj jako dobar drugar tatu majstor i mi smo dugogodišnji prijatelji i onda sam kroz njega zavoleo tetovažu i shvatio to jedna umetnost. I onda je on počeo dolazi i družili smo se kod mene i kad god je dolazio kod mene u goste, on ponese svoju opremu i mi se tako malo družimo, tetoviramo. Ovdje na naslovnoj strani samo mi Bog može suditi, to je naslov tvoje knjige jest. A je, piše to na tvojoj ruci? Piše, da. Ajde, da vidimo. Da se ne skidam sam. Da ti vjerujemo. Verujte mi, reći 100%, nema laži, nema prava. Znači ovako piše? Jeste, baš tako. Zašto si ovo napisao? Pa zato što uverujem u to i jednostavno je tako, jer ljudi su spremni da sude drugima i da osuđuju drugi, a ne gledaju sebe i ne boje svojim životima uopšte, mislim da... Ti si kršten u 18. godini? Ja sam se malo, da, mislim kasnije, nikad nije kasno, ali u 18. godini ja sam se krstio, da. I onda sam upoznao oca Gerasima i Đurđe Stupova i igrao slučaj i kroz njega sam počeo da upoznajem religiju i veru malo dublje i onda sam počeo malo da putujem i da čitam malo više. Koliko si puta bio na Svetoj Gori? Bio sam više puta, da, na Svetoj Gori i obišao sam po Srbiji dosta naših manastira i provodio dosta vremena i dan danas imam jedan manastir u Crnoj Gori gde odem po 10 dana, 7 dana, nedelje, koliko je vreme dozvoli da živim onako dosta skromno, monaški, pronalazim neki svoj mir i eto, to je neka moja borba sa svojim životom. Je još neki fudbaler ušao u neki manastir ili je otišao na Svetu Goru? I ima fudbalera koji veruju u Gospoda i koji se bore i koji pokušavaju da žive po nekim zapovestima koliko je moguće. Naravno, niko nije bezgrešan, svi mi grešimo, ali padni pa ustani. I Gospod kaže, kad god padneš iz blata, brzo se digni, očisti i dalje. Tako da, posljednji put vjerojatno nećeš pasti. I navijači pevaju, pomozi Bože. Da, trude se. U suštini, mislim da je vera vrlo individualna i da svako treba da sagleda na svoj način i da ne treba da se nikome nameće, već da čovjek treba da je prepozna i da je osjeti, ako je osjeti, ako je prepozna. Kad ne pomogne to, pomozi Bože, vi fudbaleri najčešće psujete Boga na terenu posle promašenih golova, posle izgubljenih utakmica. Ja Boga nisam opsuo, Boga mi nikada, ali naravno imaju oni koji ga psuju, nažalost, i sigurno da nisu pravi. Jer kada je dobro, onda se svi setimo Boga i Gospoda, a kada je loše, onda odmah hulimo na Gospoda i na celu našu sudbinu. Mislim da čovjek u dobro i loše ne treba da menja svoju ideju života i to neko mišljenje koje kreira. Jer iskušenja nam dolaze da samo jačamo, da budemo bolji, da bi opet došli gore. Jesi odveo nekog
reprezentativca Srbije u crkvu. I su svi o tebi govorili, ovaj je vernik, on je zastranio. Šta su govorili za tebe? On je njegova vera, on je njegov bog i tako dalje. Ovaj, ali ima futbolera Ivica Dragutinović, čak i donator nekih crkvi, manastire i tako dalje, Dejan Stanković takođe, tako da ima futbolera koji se trude i koji veruju u Gospoda i pokušavaju da pronađu neki svoj put. Naravno ima i drugi koji kada im se pomene neka akcija odbijaju, ne žele da učestvuju u tome i tako dalje. Vređaju popove, vređaju sveštenstvo, crkvu, ali jednostavno, kažem, svako ima svoj izbor. Je psovao u tvom prisustvu nekog boga u svlačionici na terenu? Pa opsuju ljudi, opsuju. Obično ja skrenem pažnju na to da se u mom pristupu to ne radi, ako mogu da utičem, ako ne, onda s tim ljudima se više ne družim, ne sedam i to je tako. U suštini sam ja jedan individualac koji nikada se nešto nije družio, preterao sa sportskim fudbalerima i imam vrlo skroman krug ljudi, prijatelja i uvek sam onako... S kim se družio u Madridu? Pa većinom sa ljudima koji nisu iz fudbala, sa dva čoveka Španca, jedan drži restoran, drugi je to neko treće stvari, to su mi onako bili prijatelji s kojima sam provodio najviše vremena, upoznao sam ih tada u Madridu preko nekih prijatelja iz ambasade i tako dalje. Od igrača sa Torresom sam se puno družio, Dejan Momak isto me sjajno pristio, bili smo cimeri godinu dana, spavali smo zajedno i pomogao mi je dosta u Madridu isto oko grada, oko svega, to je jedna zvezda u Španiji kakvu nisam nigde video, mislim da... On je primer neverovatne sudbine. U Madridu je bio Gospod Bog. U Liverpoolu je to isto ostvario, a onda u Chelsea u propo. Loš izbor kluba, nažalost, ali... Znači, nema tog futbalera koga ne može Chelsea da upropasti ili Real Madrid. Govorilo se da je Real Madrid smrt za velikane futbala. Ili Milan, ili Inter. Mnogo stvari treba da se namesti da bi igrač svojih 100% dao. Nekome ne prija, neki klub ne pronađe pravo sredinu. Mnogo primjera imaju igrači gde su u jedan klub ili katastrofa, svi ih vređaju, onda oni u drugu klub odu i postanu čudo. Oni isti igrač, nikakav, samo drugačija adaptacija, klub, odnos prema njemu i sve ostalo. Tako da je to neka sreća koja treba da se poklopi, da se sve skocka. A sam Torres sigurno da je loš izbor odlazak u Chelsea, ali ko bi odbio taj transfer i ko bi odbio taj klub u tom trenutku? Klub koji igra skoro finale Ligi šampiona svake godine, teo je dosta velike trofeje s Liverpoolom, to nije mogao. Tako da, eto, jedna velika greška i koja ga je puno koštala, ali evo sad se vraća Atletico Madrid i nadam se da će opet tamo u naredne dve godine vratiti tu neki kvalitet i tu slavu koju ima. Ali takva zvezda u Španiji u fudbalu se nije rodila s njim, kad se ide kroz Madrid, kao da je muzička zvezda, to je vrištanje, to devojčice čupaju kosu, to ja to nisam nigde ni sa kim doživio nego pored njega. Je ti se žalio na to šta mu se desilo? Pa naravno da jeste, pričali smo i komunicirali i delili mišljenje jer sam ja imao istu sudbinu. I ti si sličnu, nastradao u Čeliji. Sličnu sudbinu, tako da smo oboje se zakopali tamo, ali život je takav, ne treba čovjek gleda napred, iza već napred, tako da i on shvata na taj način, otišao je Milan sad i evo sad, hvala Bogu, kažem, drago mi je da se vraća u Atletico, gde se nadam će dobiti opet to samopouzdanje i gde će eksplodirati na pravi način, jer je sjajan trener tamo trenutno, Diego Simeone, koji će sigurno izvući iz njega maksimum koji može. Fudbal izgleda da je najvažnije samopouzdanje. Najvažnije, sigurno, pogotovo kod napadača i golmana. To su dve specifične pozicije. Sve ostale uloge u timu su dosta slične i nema neke velike statistike. Možda se sakrivaju iza timskog rezultata, ali napadač na kraju sezone piše broj utakmica i broj golova i golman također piše broj utakmica i broj golova koliko je primio. I to su realno dve pozicije u timu gde je najveći pritisak i gde je najveća tenzija.